Važila je za najmoćniju i najopasniju ženu u Srbiji, čeličnu lady. Danas je na optuženičkoj klupi. O njenom životu bi mogao da se snimi hollywoodski film ili recimo neka Netflix serija. Super ekskluziva, ja moram tako da kažem, i to svetska super ekskluziva, zato što ono što će večeras biti rečeno u ovom studiju sigurno će odjeknuti i van granica naše zemlje i dobro prodrmati Srbiju. Moja gošća večeras, nekadašnja državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije, Dijana Hrkalović. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje, i hvala vam što ste me pozvali. Hvala vama, ja pre svega da vam se zahvalim na poverenju. Vi zaista prvi put o svemu pred kamerama, da kažem, likom i rečju govorite o svemu onome što se vama dešavalo, o čemu su mediji u Srbiji onoliko pisali, ispredali čitave misterije i tako dalje, i ja vam se zahvaljujem na tome što ste upravo objektiv izabrali kao mesto gde ćete, da kažem, reći svoju stranu istine. Pa ja bih sad počeo upravo od, da kažem, najaktuelnijih stvari. Vi ste nedavno izašli iz pritvora, iz kućnog pritvora, ako se ne varam, u kom se nalazite zato što ste optuženi za zloupotrebu službenog položaja, tačnije da ste u slučaju ubistva na šinama opstruisali dostavljanje dokaza protiv Veljka Belivuka i za to da ste naložili neovlašćeno prisluškivanje, ako se ne varam, Darka Eleza, ne biste li ga na taj način zaštitili od istrage nekih drugih organa, nekih drugih metoda i tako dalje. Šta je od svega toga istina? Koja je vaša verzija priče? Znate onu priču Sherlocka Holmesa o psu koji nije zalajao? Ide ovako. Inspektor Gregoriga u toj priči Silver Blaze pita da li želi nešto da mu predoči. I Holmes kaže, imam da ti predočim jedan zanimljiv događaj u vezi toga šta je uradio pas tokom prošle noći. A Gregori kaže, ali pas nije uradio ništa tokom prošle noći. Dok Holmes odgovara, da, upravo je to zanimljiv događaj. To što pas nije zalajao. Dakle, mislim da je konačno došlo vreme da sud, vezano za to krivično delo koje ste pomenuli, nije, bit ću precizna, nije zloupotreba službenog položaja, nego trgovina uticajem, to što mi se stavlja na teret. Dakle, mislim da je došlo vreme da sud pita Nebojšu Stefanovića za opstruisanje dokaza vezano za to čuveno ubistvo na šinama, a ne mene ili neke druge nevine pojedince. I došlo je vreme da on konačno preuzme odgovornost za svoje postupke i kao moj bivši šef i kao muškarac na kraju dana, a ne da ja kao njegov bivši saradnik i na kraju dana žena robijam zbog njegovih nedala. To jednostavno ne ide. Razumete? Nije samo nečasno, nego i sramno. Izvinite što vas prekidam. Dakle, vezano za taj prvi slučaj koji ste me pitali, taj sporni izveštaj o prepiskama sa Belivukovog telefona je kasnije u tužiloštvo i sud, zato što je tako bilo naređenje Nebojše Stefanovića lično. Na kraju je... Vama lično. Meni lično, tako je. Kasnije ću objasniti detalje toga. Dakle, ono što je jako bitno, samo da naglasim, da se u tim prepiskama, kako sam ja obaveštena, pominjalo njegovo ime i funkcija. Na kraju je taj izveštaj i otišao sa velikim zakašnjenjem u sud, sa potpisom direktora policije, kom je ministar Stefanović bio nadređen. Jedini nadređen. Jedino mu je on izdavao naređenje. Što se tiče tog drugog predmeta oko Eleza, dakle, prvo, terminologija neovlašeno prisluškivanje nije adekvatna u ovom slučaju, zato što su sudija i tužilac potpisali ovaj prvi naredbu, ovaj drugi predlog za naredbu za slušanje, tako da je to vrlo ovlašćeno prisluškivanje. Ali vi ste optužili da je neovlašćeno, je li tako? Sad ću vam to objasniti. Dakle, taj sudija koji je potpisao tu naredbu za slušanje tog lica Eleza, zna zašto je stavio svoj potpis na to. Isto tako i taj tužilac koji je potpisao taj predlog ka sudu za stavljanje tog lica na meru, zna zašto je stavio svoj potpis na to. Tako da, zapravo, kako se sprovodi slušanje? Tako što sudija i tužilac nešto potpišu. Ja u ono vreme, sve da sam stavila i 100 svojih potpisa na ne znam koji dokument, to ne bi imalo nikakvu upotrebnu vrednost. Jer ja prosto nisam mogao da stavim ni jedno lice na meru. Zašto? Jer ja nisam ovlašćena za to. Ovlašćeni za to su sudija i tužilac. Odnosno sudija na predlog tužioca. I to je to. Takođe, potpuno je netačno i nemoguće i kontradikcija je per se da neko lice može da se štiti stavljanjem na mere slušanja, jer to isto lice u isto vreme mogu da rade slušanje
i da sagledavaju i tako dalje, da primenjuju druge posebne dokazne mere i radnje i druge organizacione jedinice unutar MUP-a, kako unutar MUP-a, tako i van MUP-a. Kome je to palo, kako je nekome palo na pamet da kažem tako formuliše tu... Verujte da ne znam. Ja sam to istakla u sudu, da mi postupak tužioca Mandića vezano za to zapravo uopšte nije jasan. On je tu davao neke vrlo oprečne, kontradiktorne teze šta meni stavlja na teret. Ja sam to vrlo precizirala jasno u sudu. Dakle, da se vratim sad na ovaj prvi slučaj koji je po meni mnogo, mnogo bitniji. Probat ću nekako hronološki da vam to preciziram kako je to teklo. Zapravo, ja se izvinjam, ali tu negde, ajde kažem, sad ljude sigurno najviše zanima kako je to izgledalo da Nebojša Stefanović vama, jel on to usmenim putem vama izdaje naređenje? Evo sad ću vam sve objasniti. Evo samo se ne dovežem još i sad, ako on vama nešto kaže usmenim putem, zašto vi možda u tom trenutku profesionalac te procenite da to nije u skladu sa zakonom, nije moralno i tako dalje, da li ste vi onda dužni da kažem, izvršite to njegovo naređenje? I da li je uopšte praksa da sad ministar na taj način upravlja dokazima, da on odluči kad se oni dostavljaju tužiocu, a kad ne. Sad ću vam to vrlo precizno razjasniti. Dakle, ovako, idemo hronološki. Mene u to vreme kao sekretara UKP-a, UKP izvesti da su u tim nekim prepiskama koje su skinute sa Belivukovog telefona, pominje ministar Stefanović. Da se pominju još neka lica iz bezbednostnog sektora, recimo neki tužioci, policajci, i tako dalje. Ja o tome obavestim ministra Stefanovića. Zašto ga obavestim? Zato što od prvog radnog dana u MUP-u i mog i njegovog, njegovo naređenje ka svima nama, njegovim saradnicima, je bilo takvo da se on lično neodložno obavesti o svim situacijama koje su bezbednosno specifične ili gde se on lično pominje. Dešavalo mi se par puta, moram da priznam, da sam napravila grešku, da sam propustila da ga obavestim nešto o čemu sam ja obaveštena. I tada bi mi govorio u tim situacijama vrlo ljutito, sarkastično, ironično, nemoj da me štitiš od informacija. U ovom konkretnom slučaju, ja sam ga obavestila i njegovo naređenje je bilo da mu se taj materijal dostavi, dostavljen mu je materijal u zapečaćenoj koverti, nakon toga on meni kaže, reci toj službi koja je nadležna za taj materijal, to je igrom slučaju u tom trenutku bio taj Dejan Milenković, načelnik službe za specijalne istražne metode unutar UKP-a, on je trebalo da pošalje taj izveštaj ka tužilaštvu, reci Milenkoviću da se sačeka sa tim sa slanjem tog izveštaja. Ja upozorim da moramo hitno to da pošaljemo, zato što je pritvorski predmet u pitanju i zahteva hitnost u postupanju. Da li u tome vidite neku, što je, on ne poznaje i nema komunikaciju sa Milenkovićem, ili on prosto, da kažem, vas hteo tu da smesti kao neku kariku, da ne bude on taj koji je direktno... O tim motivima smeštanja ću tek kasnije da govorim detaljnije, samo da vam završim ovo. Izvijem se, razmišljam naglas. Ne, naravno, ali prosto htela bih da idemo nekim redom. Dakle, kaže, reci Milenkoviću da se sačeka sa slanjem tog izveštaja, ja upozorim dakle da moramo hitno da šaljemo, on kaže, rekao sam da se sačeka. Ja prenesem tako Milenkoviću, kažem naređenje ministra da se sačeka. Šta se zatim dešava? Kreću prvo usmene pa pisane urgencije tadašnjeg višeg tužioca Nataše Krivokapić ka Milenkoviću. On to prenosi meni, ja prenosim Stefanoviću svaki put i on svaki put sve do poslednje urgencije kaže rekao sam da se sačeka. Ja svaki put upozoravam naravno, međutim ne. Njegovo čvrsto naređenje da se sačeka sa slanjem. I kad je stigla poslednja urgencija od tužioca Nataše Krivokapić, u tom trenutku ja njemu to prenosim, da li se on iznervirao ili šta je bilo u pitanju, dakle, on je u tom momentu toliko drsko i bezobrazno odreagovao, i sad ću da ga citiram, trudit ću se, evo, bukvalno od reči do reči kako je izneo tu rečenicu, dakle, reci Milenkoviću da prenese Nataši, ukoliko ima bilo kakav problem sa tim predmetom, da se obrati ministru unutrašnjih poslova. Znači, govorio je o sebi u trećem licu, u toj rečenici. Da, vrlo zanimljivo. E sad, šta je dalje bilo nakon toga, ja ne znam. Da li su se oni čuli, ja ne znam. Ono što meni nije jasno, zašto od starta, ono što ste malo prepitali, ta komunikacija nije išla direktno
između ministra i tužilaca, zašto tužilac, ako je postao problem neki tu, nije pozvao ministra od starta, ili zašto ministar nije pozvao tužilaca od starta, nego komunikacija išla preko mene i Milenkovića. Ili makar Milenkovića, pretpostavljam da je ministar imao je nekad komunikaciju i sa Milenkovićem direktno, ili nije, ili to tako ne funkcioniše, sad to ja ne znam. Pravo da vam kažem, mislim da je imao, ali mislim da je ovde namerno mene ubacio. To je sada moj zaključak, naravno, ali u to vreme prosto mi to nije delovalo tako. Ali, evo, šta se onda dešavalo? Dakle, a doći ću posle do svog viđenja situacije. Dakle, kažem opet, nije mi jasno zašto ta komunikacija nije od starta tekla tako kako je trebalo da teče. Međutim, 8 meseci kasnije od tog dana, kad je on rekao to da se poruči tužiocu, ponovo stiže urgencija. Dakle, od višeg tužilaštva od tog dana više nikad nije stigla ni jedna urgencija. Nikada od tog dana. Razumete? Da. Prva sledeća urgencija stiže 8 meseci kasnije i to od suda da se hitno dostavi izveštaj. Ja to opet prenesem njemu i on kaže dostavite izveštaj. I izveštaj bude dostavljen sudu sa potpisom direktora policije, dakle ne mojim potpisom, nego potpisom direktora policije tadašnjim Vladimirom Rebićem, dakle kom je jedino nadređeni bio ministar policije po hijerarhiji. I sad, kad su me na sudu pitali šta ja mislim, zašto, pošto on meni ni u jednom trenutku nije rekao razlog, zašto, čemu tako postupanje. Kad su me na sudu pitali šta ja mislim da je razlog da prvo ne šalje, da posle šalje izveštaj, ja sam rekao ja ne želim uopšte da licitiram i da pretpostavljam šta su razlozi, obzirom da je sud u pitanju, ali sad ovde vama ću izneti ono šta ja mislim. Doduše, tamo sam rekao samo jednu kratku rečenicu, dakle, da ni ja sama ne razumem takav potez, ali da je taj potez u najmanju ruku za mene glup potez, koji god je motiv bio. A motiv na današnji dan možemo da pretpostavimo, obzirom da sam rekao da su se njegovo ime i funkcija pominjali u tim prepiskama. Ja sad moram za trenutak da vas prekinem. Da li vi znate na koji način i u kom kontekstu su se njegovo ime i prezime spominjali u tom materijalu? Da li ste vi videli taj materijal? Ne, nisam ostvarila uvid u taj materijal. Meni je samo preneto da se on pominje u tom materijalu. Na koji način, to je on vidio. Ja nisam. Uglavnom, da se vratim na ovo zašto i kako sam ja sagledavala stvari tada, a kako ih sagledao na današnji dan. Dakle, on ni u jednom trenutku nije tada rekao nemojte da šaljete izveštaj uopšte. Nego rekao sačekajte sa slanjem. Ni meni, a verujem ni Milenkoviću, tada to nije delovalo protivzakonito, iako jeste bilo čudno, da, ali nije nam delovalo protivzakonito iz razloga što nismo znali razlog zašto se čeka, mislili smo da će u najskorije vreme biti poslat u tužiocu, ali da verovatno tu postoji nešto što mi ne znamo, možda neka druga obrada, operativna i tako dalje. To se zove double blind situacija. Dakle, sad ću to da pojasnim. U tom trenutku ja niti znam zašto se čeka, niti znam da li se ministar i tužilac čuju oko postupanja po tom predmetu. Jer, kažem, urgencije su prestale onog trenutka kad je preneseno tužiocu od strane Milenkovića da se obrati ministru vezano za taj predmet. I dakle, ako ministar i tužilac dogovaraju postupanje vezano za taj predmet i nijedna strana pritom mene ne obaveštava o razlozima toga, niti o bilo čemu, ja sam tu onda duplo slep. Razumete? Razumem. E sad, što se tiče toga da odbijem neko njegovo naređenje, mislim da ste mi to pitali. Ja vas pitam čisto proceduralno, ne znam kakva je praksa. Dešavalo se, kakva dešavalo je vaša, da kažem, se iz raznih razloga. Pravilo službe, dešavalo ono što se kaže. I dešavalo se i više puta, kažem opet da napravim ja propust da ga nešto ne obavestim, o čemu sam ja bila obaveštena, prosto dešavaju se greške. Međutim, ono što se dešavalo nakon toga kao posledica jeste psihičko zlostavljanje od strane njega. I to ne samo mene, nego i svih njegovih saradnika. Da, baš ovo što vam kažem. Na koji način? Iako, sad ću vam objasniti. Iako niko nije spreman od njegovih saradnika da priča javno na tu temu, ja hoću da pričam javno, prosto verujte, dosta mi je više da ćutim. Dakle, vređanjem, ponižavanjem, pitali ste me na koji način, vrlo ljutitim, sarkastičnim izjavama, rečenicama, ali kažem, pre svega omalovažavanjem. Da, i ono što je mene posebno izluđivalo, na primjer, ako imam nešto hitno što moram da odradim neki posao nakon takve situacije, do recimo danas, do 3 sata, imam neki vrlo kratak rok, a gde mi je neophodna njegova smernica za rad, ja pozovem, ne dobijem odgovor, pošaljem poruku, ne dobijem odgovor, ne dobijem smernicu. I sad, u kakvoj sam ja situaciji, niti mogu da uradim mimo njega,
jer ako uradim nešto na svoju ruku, u problemu sam. Jasno. Ako opet uradim kako god okrenete, dokle god ne dobijem odgovor od njega, u problemu sam. A on nas je namerno stavljao u takve situacije. E to ignorisanje u situacijama kada treba da nam pomogne nešto oko posla je mene najviše bolilo i najviše me psihički iznurivalo. Da li imate neki primer nekog, rekli ste da se bilo, da, bilo kažem, dosta ponižavajuće bilo je dosta, se, bilo je dosta ponižavajući primer. Način obraćao. Mnogo puta sam se osjećala kao vreća za udaranje, verujte, mnogo puta. Ono što kažu ljudi za mene, misle da sam ja jak, znate, misle da to psihičko zlostavljanje, da je to nemoguće da se meni desi. Evo ja vam kažem, ja nisam jak, nisam uopšte jaka, ja sam emotivac, nisam uopšte jaka kao što izgledam. Što bi rekao Bukovski, nisam ja jak, raspadnem se u 1000 komadića, samo sam naučio da ne pravim buku. Eto, to je dobro. Evo sad, još jednom samo da rezimiram. Dakle, znači imamo ministra koji odugovlači sa dostavljanjem dokaza u kojem se spominje njegovo ime u nekom kontekstu. Taj dokaz biva kasnije ipak dostavljen tužiloštvu. Da li vi imate... Sudu. Da li vi imate bilo kakva saznanja da je taj materijal u tom međuvremenu izmenjen na način da se njegovo ime više ne spominje ili da je promenjen kontekst u kom se spominje? Ta saznanja nema. Pošto, a ja ću biti potpuno da kažem, ja nisam ni tužilac, ni sudija, nisam ni u vašoj koži, ja mogu da izvučem i neki razuman zaključak da je suštinski motiv tog odugovlačenja bio da se taj deo izmeni. To je jasno, na današnji dan je to apsolutno jasno da je to bio motiv, ali da li je to izmenjeno, znači ono što ja znam, ja od njega takvo naređenje nisam dobila, niti sam dala dalje takvo naređenje, odnosno prenela njegovo naređenje. Mi ste samo dobili da prenesete samo ovo što sam ispričao, da i to je to. Ako je on nekome drugom naredio da se izmenjeni izveštaj pošalje tužilaštvu, odnosno sudu, izvinite, to verujte da ja ne mogu da vam kažem. Ali u nekom trenutku pozivi su prestali, izveštaj je na kraju završio u sudu i sve divno i krasno, a vi ja na optuženičku iza rešetaka i na optuženičku klupi. Vi ste rekli, i vaš advokat je to rekao u sudu, da upravo Nebojša Stefanović bi trebalo da sedi na vašem mestu, ako ništa drugo, ono da bude pozvan kao svedok. Da li i dalje mislite tako, pretpostavljam da mislite, i da li još nekoga biste možda mogli pre nego sebe da zamislite osim njega na toj optuženičkoj klupi ili makar kao svedoka? Ovako, Stefanović ne samo da treba umesto mene da bude na optuženičkoj klupi u mom procesu, ne samo umesto još nekih ljudi vezanih za moj proces, nego treba da bude i na optuženičkoj klupi za još neke sudske procese gde nevini pojedinci sede umesto njega. I za još nekoliko stavki treba da bude na optuženičkoj klupi koje još uvek nisu stigle do suda. Mislim, da razumete da ja sad moram da vas pitam... Sigurno sam da ćemo to proći do kraja emisije stavku po stavku. Da. Dobro. Dakle, što se tiče svedočenja, mislim da je jako važno da sud prihvati svedočenje direktora policije tadašnjeg Vladimira Revića, jer njegov potpis stoji na tom famoznom izveštaju. Čovek je to potpisao. Razumete, taj izveštaj je otišao sa njegovim potpisom tamo, njemu je bio nadređen isključivo ministar policije, njegovo svedočenje je ključno. S druge strane, bilo bi dobro isto da sud odobri da se pozove i Nataša Krivokapić, samo da žena kaže, žena je profesionalno radila svoj posao, ali samo da kaže da li joj je rečeno da se u vezi tog predmeta obrati ministru. To je to. I znači imamo osobu koja je nešto tražila, imamo osobu koja je na kraju to dostavila svojim potpisom, a to je Rebić, i nijedno od njih dvoje ni na koji način nije akter ovog procesa. Ni na koji način. Mislim, kažem opet, mislim da je tužilac jako profesionalno radila svoj posao, ali prosto mislim da direktor Rebić mora da objasni šta je s tim potpisom na tom izveštaju. Zašto ja u CZ-u zbog izveštaja koji je kasnio po naređenju ministra, a sa potpisom direktora. Ja bih svakako pitao Rebića zašto je kasnilo i pitao bih nju da li ste se vi čuli na kraju sa ministrom. Zato kažem, prosto bilo bi dobro da sud to odobri, njihova svedočenja. Mislim da će to mnogo stvari razjasniti. Dobro, to je ovaj, ajde kažem, sad najaktuelnija stvar. Međutim, ono što se o vama pisalo i pričalo unazad ne znam koliko godina, sve je nekako obavijeno nekim velom misterija. Ajde objasnimo ljudima prosto kako ste i uopšte došli u tu situaciju da, kažem, kasnije u nekom trenutku postanete čelična lady i najmoćnija, najopasnija
žena u Srbiji, maltene. Kako ste vi uopšte, da kažem, ušli u te državne bezbednosne strukture? Ako se ne varam, vi ste prvo zaposleni u BIA, a onda ste u nekom trenutku prešli u MUP. Evo, sad ću vam to objasniti, pošto mi je jako stalo da danas svaku misteriju vezanu za mene razrešimo. Dakle, ovako. Tokom 2012. godine sam konkurisala za posao operativca u BIA. Prošla sve bezbednosne provere, prošla sve psihološke testove i prošla ispitivanje dve velike komisije od kojih je poslednja brojala i 15 ljudi, načelnika tamo koji su me ispitivali. I dobila sam posao operativca zahvaljujući tome što su ti ljudi procenili da sam kvalifikovana za taj posao. Zatim sam radila kao operativac, dakle, dve godine u BIA od 2012. do 2014. Kada 2014. dakle, Stefanović postaje ministar policije i na njegov nagovor, odnosno on me je zamolio da pređem u MUP, da mu pomognem u radu njegovog kabineta. Meni se iskreno nije napuštala BIA uopšte. Meni je životna želja bila da... Jeste vi njega poznavali u tom trenutku? Mi smo uveliko već pre toga sarađivali, mi smo u istoj stranci od 2008. godine, svi zajedno, tako je, da, naravno. Mislila sam da je to poznat podatak, izvinite. Ne, jeste, nego sam... Ja Stefanovića poznajem od 2008. i pre mog zaposlenja u BIA sam bila aktivna u mojoj stranci i sarađivala sa Stefanovićem. Dakle, onda on postaje ministar, zamoli me da pređem u MUP, da mu pomognem u radu njegovog kabineta i ja tu... Iako, kažem, nije mi bila želja da napuštam BIA, mislila sam da treba svoje želje da ostavim po strani, da je neka moja moralna obaveza i dužnost prema njemu da mu pomognem. I to je to. Ja prihvatam to, prelazim u MUP i tu sam ostala kao zamenik šefa kabineta do sredine 2015. godine, znači od 2014. kraja aprila do sredine 2015. Šta se zatim dešava? Evo, ja vam sad pričam potpuno ogoljeno, iskreno. Ja mu kažem, ovako, evo, parafrazirat ću otprilike. Ja sam operativac. Mene ovaj administrativni posao psihički ubija. Ja prosto ne mogu ovo da radim. Molim te me prebaci za inspektora u gradsku policiju. To je bila moja želja. Da radim opet kao operativac. Međutim, iz meni nepoznatih razloga, on nije hteo da me prebaci za inspektora u gradsku policiju, ali da bi mi kao zamaskirao, da mi udovoljio želji, postavi me za sekretara UKP-a, što je opet bilo administrativno mesto. I onda ja na tom mestu ostanem od sredine 2015. do sredine 2017. godine, kada opet on dolazi sa idejom da me postavi za državnog sekretara, da mu pomognem u sprovođenju strateških ciljeva MUP. Opet neka administracija. Ne samo što je administracija, nego tek moje razočarenje u tom trenutku ne mogu da vam objasnim, sad ću da pojasnim to. Dakle, ja sam se do tog momenta nadala da ću kad tad moći da se vratim u operativu. I tog momenta mi je bilo jasno da ako prihvatim to mesto državnog sekretara, da od mog vraćanja u operativu prosto nema ništa. Razumete? I opet sam morala da ostavim svoju želju po strani i da... Jeste po svaku cenu hteli da kažem na ulicu, na teren, a on vas je gurao u kancelariju? Da neko ne shvati pogrešno, da ne pomisli da sam nezahvalna. Meni je velika čast što mi je ukazano tako poverenje. Da. To je stvarno velika čast. Ali da samo vi shvatite kako moj mozak funkcioniše. Ja sam u svojoj glavi izvršilac, operativac, inspektor ceo život. I volim da budem na terenu. I mislim da najbolji doprinos mogu da dam na terenu. Međutim, moja dužnost i obaveza je da svoj doprinos dam tamo gde ministar, odnosno moj nadređeni, smatra da je najpotrebniji, odnosno najkorisniji, a ne tamo gde ja smatram. To prosto tako funkcioniše. I eto. Dobro. I onda sam otišao iz MUP-a. Da, i dobro, vi onda radite, dosta ste se, da kažem, isticali u tom poslu. Negde vas je javnost prvi put... videla, možda i čula za vas u slučaju Countryman. Tad ste se, čini mi se, prvi put pojavili u javnosti. Čini mi se da ste stajali iza ministra. Onda su se svi pitali koja je ova lepa žena, ja moram da kažem. Tako su se pitali. I tako da, i tad je, da kažem, negde su ljudi čuli za vas. I dobro, vi ste radili i sve to traje do 2019. godine. Do maja 2019. Do maja 2019. godine, kada vi odlazite. Ja se sećam, tada sam radio u nekoj drugoj redakciji. To je, svi smo se, novinari, iznenadili. Svi dobili smo neko šturo i, da kažem, onako misteriozno saopštenje. Onako,
da kažem, klasično u smislu želimo joj sreću u daljem radu, bla, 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 ali nigde se ne objašnjavaju se razlozi zašto odjednom vi odlazite iz Lupe. Šta se zapravo tada desilo? Možemo li sad tu to misteriozno saopštenje da iz vašeg ugla da tu misteriju makar ovaj razrešim? Ne znam zašto. Evo Stefanović otjer. Ne znam zašto. Ali ja vas pitam otvoreno. Jasno, sad ću vam odgovoriti. Ne znam zašto, imam utisak da je to pitanje mog odlaska iz MUP-a najveća misterija od svih misterija. A vidjet ćete sad, možda ćete biti... Prosto je neobjašnjeno. Možda ćete biti i razočarani mojim odgovorom, koji će biti surovo iskren, ali vidjet ćete da to nema nikakve misterije. Ja sam već delimično i dala odgovor na to, ali... Ne znam, ljudi su i dalje izgleda da... Ja se izvinjam, to se negde poklopilo sa nekim njegovim povratkom iz Amerike, pa su tu se splitale razne teorije da su njemu maltene Amerikanci naredili da vas smeni. To iskreno nema veze s istinom. Da. Dakle, okej, jeste bilo to njegovo putovanje u Ameriku tada, ali ne, nije me on smenio. Dakle, samim tim što me nije on smenio, nema veze ni to putovanje u Ameriku koje je koincidiralo sa ovim događajem. Dakle, šta se desilo? Nije me smenio, ali pravo da vam kažem, žao mi je što me nije smenio, zato što bih možda, da se desilo drugačije, možda bih sačuvala svoje zdravlje. U maju 2019. godine meni puklo debelo crevo. I 22. maja. I od maja 2019. godine do kraja oktobra 2020. godine, na Svetu petku 27. oktobra 2020. kad je bila poslednja operacija, dakle, imala sam 7 teških operacija, iskreno jedva sam preživala. Kasnije ću, da ne pravim sad ovdje digresiju, pričati o tome detaljnije. Dakle, lekari su mi rekli da je to došlo do toga zbog stresa, da je puklo od stresa, ta neka žlezda sa leve strane. I sad ja vam mogu da kažem ovako, najprostije rečeno, dakle, meni stres nisu proizvodile moje poslovne aktivnosti. Meni je stres proizvodila percepcija nepravde, i to psihičko zlostavljanje od strane Stefanovića koje je trajalo godinama, koje je negdje imalo neku svoju kulminaciju od 2018. pa nadalje. Prosto naša neslaganja su bila sve veća i veća, odnosno moja neka neslaganja sa njegovim potezima i razmišljanjima. Mi smo nastavili kontakt i posle mog odlaska iz MUP-a. Malo pod pitanje, oko čega ste se, da kažem, neslagali? Ako možete... Znate kako, nisu toliko bitne te teme dok sam bila u MUP-u, jer stvarno nisu bile toliko ozbiljne, koliko je zapravo taj moment njegovog ponašanja prema meni bio nekorektan. Ali ono glavno dolazi tek nakon mog odlaska iz MUP-a. Te neke sumnje u vezi neke stvari oko kojih smo počeli da se sukobljavamo vrlo, vrlo direktno i vrlo burno, da bismo na kraju prekinuli definitivno kontakt. Opet kažem, o tome ću detaljnije govoriti. U svakom slučaju, suština je, dakle, svakako da sam ja, kao i svi mi njegovi saradnici, mislili sve vreme da on bespogovorno sprovodi politiku predsjednika Vučića i da lojalno radi u interesu države. Međutim, ne, na kraju se ispostavilo da nas je sve doveo u zabludu, da nas je zloupotrebio, a sve to zarad svojih ličnih interesa. Sad smo upravo, da kažem, negde došli do toga. Vi ste optuženi za ova dva dela. Međutim, ono što se u javnosti pisalo i što je jedan deo javnosti negde, da kažem, i očekivao, da vi budete optuženi za mnogo teže krivična dela. Ali pa ajde pre nego što vas to pitam, takođe se dosta pričalo o tome zašto ste promenili advokata i izabrali Vladimira Đukanovića, koji je uticajan član Srpske napredne stranke, pa su neki u tome videli nekakav vaš dogovor, neki vaš deal sa vlašću i tako dalje. Sam Vladimir Đukanović je to demantovao rečima: ljudi, ja sam advokat, ja moram od nečega da živim, žena me zvala da... On se premišljao, na kraju prihvatio, radi svoj posao. Ali evo vas da pitam, zašto ste... Sam on je rekao da je vaš prethodni advokat, ako se ne varam, Sead Spahović, dosta dobro radio svoj posao, ali ste ga vi ipak promenili i izabrali ste i angažovali ste njega. Zašto? Odlično pitanje i hvala vam što ste me to pitali. Dakle, ovako. Ja Vladu Đukanovića poznajem 14 godina.
U isto smo stranci, jel tako? To je već poznata činjenica. Ono što ja mislim o njemu jeste da je vrstan pravnik, ali pre svega ispravan čovjek. U nekom trenutku smo bili prekinuli kontakt, ali smo ga i obnovili na način kako je on opisao. Ja sam advokata promenila zbog poverenja. Moj život je u pitanju i shvatila sam da samo u Vladu Đukanovića mogu da imam to apsolutno poverenje i da budem sigurna da on to neće zloupotrebiti. Za druge pojedince nisam mogla biti potpuno sigurna. Ja svojim prethodnim advokatima ne zameram pravničko znanje. Ali ono što mi užasno smeta i što mi je smetalo jeste to što su razni pojedinci i mediji pomislili da mogu moju situaciju i taj moj sudski proces da iskoriste kao neku vrstu instrumenta političko, odnosno sredstva za političku borbu protiv moje stranke koju volim više od svega i protiv mog šefa, našeg predsjednika. Moji advokati su, na primjer, dali u jednim novinama opozicionim intervju gde kažu kako eto, a to su postali razni pojedinci iz opozicije stalno nekako provlačili kroz medije i to mi je užasno smetalo. Kao eto, one u zatvoru i čak i u zatvoru neće da progovori protiv predsjednika Vučića, kaže za njega da je genijalan. Da, jeste genijalan, uzgred budi rečeno. Ali šta tačno da kažem protiv njega? Šta tačno da kažem protiv njega, gospodo? Svi su to očekivali. Molim vas, dozvolite mi ovo mora. Na stranu moje divljenje prema njemu. Na stranu moje poštovanje prema njemu. Na stranu što je on prepošten kao čovjek. Prepošten. Taj čovjek, evo sad vam kažem, gledam vas u oči i kažem ovo. Taj čovjek, mi jedini od svih ljudi koje poznajem, nikada ništa nije tražio. Nikada ništa. Jedini on. I šta onda? Sve i da hoću, a neću. Sve i da hoću da kažem nešto protiv njega. Šta da kažem protiv njega? Tako da, to što su oni imali svi neke želje, čestitke, pozdrave i ne znam šta. Zašto su to svi očekivali? To su to... Maltene, u nekom trenutku su, da kažem, pojedini opozicioni prvaci su vama videli nekakvu heroinu koja će nešto sad Vučiću doći glave. Sačuvaj Bože. Ali oko te teme, zašto su me sve medije optuživali i... Evo sad dolazimo do toga. To mi je najvažnije danas da razjasnimo. To je ključno. Znači, osim ovoga za šta ste vi optuženi, što i nije neko, da kažem, onako formalno, pravno gledano, neko teško krivično delo, nije tu ni neka jako velika kazna zaprećena. Ovo o čemu se dosta pisalo u javnosti je mnogo ozbiljnije, a to je, pisalo se da ste vi maltene organizovali nekakvu zavereničku grupu čiji cilj je bio da prisluškivanjem i praćenjem predsjednika Vučića i njegove porodice dođu do nekakvih dokaza koji bi njega kompromitovali kroz činjenje članova njegove porodice, ne bili ga onda na taj način naterali da podnese ostavku, pa kad je to propalo, čak se spominjalo da je pripreman i atentat na njega, svuda se tu provlačilo vaše ime kao da ste vi na vrhu te nekakve paradržavno-kriminalne strukture i piramide koja je to uz pomoć, ne znam, stranih službi i tako dalje da ukloni Vučića na ovaj ili na onaj način sa vlasti. Kako, koja je prvo vaša, ja vidim već po vašim, da kažem, reakcijama da šta ćete reći, ali kako, koja je vaša, imate li uopšte komentar na to i ono suštinski, kako ste se vi osjećali dok ste sve te stvari čitali i da kažem, sve te optužbe doživljavali ono na svoje koži? Ovdje ću vas prekinuti, izvinite što vas prekidam. Verujte mi da umalo, zajedno i bukvalno i moždani i srčani udar nisam dobila zbog tih navoda. Verujte. Ja sam preplakala i evo iskreno vam to sad kažem, dane, noći i nedelje zbog tih navoda. Preplakala. Meni je srce prepuklo. Bukvalno. Ja toliko divljenje i poštovanje, to sam vam već rekao, osjećam prema njemu. Da meni to nanelo toliki neizreciv bol.
taj čovjek je moj idol. Ja ne znam kako to do sad nije već očigledno jasno. Moj idol, ja sam ponosna na njega. Ponosna što nas on vodi kao predsjednik. Kakav je to patriota, genijalni lider. To ste svi mogli, evo i sad da vidite u ovoj nesagledivoj krizi kako vodi odlučno i hrabro zemlju. Njemu prosto ne možete da se ne divite, znate. Kakve pritiske trpi, a kako ne da na Srbiju. On ne da na Srbiju, pravi patriot. A onda takve optužbe da sam ja radila tako nešto monstruozno protiv bilo koga, a ne protiv čovjeka u kog gledam bukvalno kao u sunce. Evo, bukvalno kao u sunce. A tek posebno vezano za njegovu porodicu. Izmišljotine, par excellence izmišljotine. Da sam ja radila bilo šta protiv Andreja Vučića, njegovog brata, kog lično poznajem. Sad vam kažem, lično ga poznajem. I cijenim ga, znate zašto najviše? Zato što je to jedna dobra, neiskvarena duša. Jedan istinski dobar čovjek. A znam da ga Nebojša Stefanović nije podnosio i da se trudio na svakom koraku da mu zagorča život koliko god je mogao. I ne bi me čudilo, verujte, evo, ne bi me čudilo, stvarno, da sve ove izmišljene priče o Andreju u opozicionim medijima, da je sam Stefanović plasirao. Čak ne bi me čudilo da i ovo što je plasirano o meni, ove neistine, da sam ja radila nešto protiv predsjednika i njegove porodice, isto me ne bi čudilo da je Stefanović plasirao. Znate kako, treba da uzmemo sve ove medijske natpise o meni, da odstranimo recimo nekih 20% potpunih neistina i onih preostalih 80% treba da zamenimo, umjesto mog imena treba da stavimo ime Nebojše Stefanovića i tad ćemo doći do istine. Razumete? Da li imate za to? Samo imam još tu par stvari, izvinite. Jako mi je važno da ovo sad razjasnimo do kraja. Dakle, također bilo je sljedećih situacija. U januaru ove godine ja sam bila u centralnom zatvoru i vidjela navode o ugroženosti i bezbednosti predsjednika od strane Zvicera i njegovih saradnika. Ja znam koliko je to surovi psihopata. A sa neverovatnom logistikom za ubistvo. I pogotovo što ima tu političku podršku crnogorskih vlasti i ko zna čijih još. Dakle, ja sam bila užasno zabrinuta, užasno uplašena. Ja znam da službe rade sve od prvog trenutka, od kad su stigle Europolove informacije, da ih lociraju, da ih pohapse i da najbolje moguće čuvaju predsjednika. Ali ja ne mogu da vam opišem moj strah. To je nikad ozbiljnija pretnja po njegov život. Ono što me izluđivalo i mnogo nerviralo, sećam se tada, razni pojedinci su istupali u medijima i govorili kako, ne znam, kako to nije tačno, kako to prenapumpano, kako, ne znam šta, osporavali su to, iskreno. Došlo mi je tada da izađem javno, ali nisam mogla jer sam bila tamo gdje sam bila, pa zato koristim ovu sad situaciju da kažem. Bukvalno ovako, izvinite na ovom kolokvijalnom izrazu, ali ne mogu drugačije. Htjela sam da im kažem, rođaci, koliko vi pojma nemate. Koliko vi pojma nemate. Verujte da su moje saznanja o tom Zvicaru surovo kredibilna. Ja inače nisam osoba koja iznosi zaključke olako. Tri put merim, jednom sečem. Kad vam ja kažem da je to nikad ozbiljnija pretnja po njegov život, verujte da je to tako. Mislite da je ta pretnja i dalje aktualna? Mislim da službe treba do kraja to da istaraju. Ja nisam pripadnik službi više, ali kažem, sve što bude mogla da pomognem na tu temu, verujte da ću dati sve od sebe. Ali mislim da je to ozbiljna pretnja. Preozbiljna. Nikad ozbiljnija do sada. Dobro. Ja se vas pitam, vrlo ste emotivno, da kažem, reagovali razumljivo na te napise, sad ste to i potvrdili, ali ja moram da vas pitam, vi ste u to vreme bili u MUP-u. Da li ste vi i kakva saznanja uopšte imali, da li neko iz MUP-a neovlašćeno prisluškuje i prati predsjednika Vučića i njegovu porodicu? Jel to neka, mislim, i bili ste državni sekretar? To je, da kažem, visoka funkcija, druga po značaju u samom ministarstvu. Da li su na bilo koji način te informacije, bilo koji deo tih informacija došao do vas? Da li ste neka saznanja imali o tome? Da. I konačno želim da se istina čuje i želim da je ja izgovorim onako kakva jeste, sa svim detaljima, vrlo, vrlo precizno. I verujte da ono što vam ja sada kažem vezano za to
da je to bilo tako i nikako drugačije. Trudit ću se da budem koncizna, ali da ništa ne zaboravim. Ovo mi je mnogo, mnogo teška tema. Ovo mi je prioritet danas da vam objasnim. I ovo mislim da je pitanje svih pitanja i najvažnija tema koju treba danas da razjasnimo. Dakle, Nebojša Stefanović je ostvarivao neovlašćeni uvid u sadržaj telefonske komunikacije predsjednika i članova njegove porodice. Dakle, da, vidim kako me gledate. Čitao je transkripte njegovih razgovora. Mimo predsjednikovog znanja, njemu iza leđa. Nije preduzeo kontraobaveštenu zaštitu predsjednika, ni jednu meru iz svoje nadležnosti, niti je obavestio BIA da BIA može da preduzme mere iz svoje nadležnosti za kontraobaveštenu zaštitu predsjednika. I što je još najzanimljivije od svega, te mere, pošto to se nije, znate, desilo jednom, dva po, tri put, to se desilo 658 puta. Znate, te mere, od kojih je većina, ako ne i sve, bile potpuno besmislene na tim nekim licima, su nastavljene i nakon toga. Znate, nisu ukinute ni na koji način. Nastavljene su. Ja ne znam kako tog čoveka nije sramota. Da li on ima nešto što se zove obraz, čast, osjećaj za sramotu. Verujte da ne znam. Predsjednik je njega napravio. Izmislio ga. Stefanović nije postojao na mapi političkoj pre predsjednika. Duguje mu sve što ima u životu. I da mu uradi ovako nešto, ne postoji sramnije delo od toga. Predsjednik ima mnogo veliko srce, znate, i on mnogo lako prašta ljudima. Ali onda tu njegovu dobrotu neki ljudi pomisle da mogu da zloupotrebe. Zašto je ovaj to tako uradio? Ja, verujte, mogu samo da pretpostavim. Ali mislim da je ono kolokvijalno rečeno, mislim da ga je baš moć udarila u glavu. Moć. Glad za novce. Ljubomora, sueta, kompleks niže vrednosti. Sve to. Ali da izneveri, to je za mene oca ubistva. Bukvalno oca ubistva. Su se spominjali neke strane službe, neki strani interesi. Vrlo moguće. Ja nemam direktna saznanja na tu temu, ali apsolutno po nekim argumentima poklanjam veru tome da je to rađeno u saradnji sa strane službe. Zašto je on izneverio i zabio nož u leđa čoveka koji ga je bukvalno, kažem, izmislio. Izmislio. I iskoristio njegovu dobrotu, njegovo dobro srce. Sram. Ali izvinite, postoji i moja odgovornost. A sad moram malo i na tu temu. To sam teo da vas pitam upravo. Da. Mene ne treba niko da pita, ja ću samo da kažem. Što bi se rekao, nisam ja Stefanović. Dakle, moja greška, moja krivica, i to neću sebi nikad oprostiti. Evo nikad, to vam kažem odmah. Je bilo u tome što sam ja sve vrijeme stvari posmatrao iz sopstvene perspektive. I to je vrlo nezgodno. Ako ja smatram da sam ja lojalan čovjek i da nikad ne bih izneverila predsjednika i da nikad ne bih uradila bilo šta mimo njegovog znanja, moja greška je što sam mislila i za druge ljude da bi bili isti takvi, da su isto tako lojalni. Razumete, što sam gledala iz svoje perspektive, iz svojih cipala, tako reći. Što mi je bilo nezamislivo da neko ko toliko dugo je predsjedniku, da bi pomislio, uopšte pomislio, razumete, a kamo li sproveo u delo, tako nešto. Meni je to bilo nezamislivo. Jer, kažem opet, gledala sam previše stvari iz svoje perspektive. Zbog svoje lojalnosti sam verovala u tuđu lojalnost. I moja greška je bila tada, što i tada i kasnije, što nisam pozvala predsjednika da ga pitam da li vas, pošto mu persiram, da vas je obavestio o tome i tome. Razumete? Ja sve vrijeme imam utisak u glavi da ministar obaveštava predsjednika da sprovodi kontraobaveštenu zaštitu po zakonu kako treba. Dakle, u dogovoru s predsjednikom i to je to. Moja greška koju ja, evo, mnogo, mnogo vremena sam provela u centralnom zatvoru razmišljajući o tome, kažem sebi, pošto kasnije kad sam ja iznosila te sumnje oko toga, a nisam imala definitivnu potvrdu, meni se Stefanović stalno predstavljao kao žrtva. Manipulisao sa mnom, a ja sam inače jako sažaljiva osoba. Čelnik. Razumete?
Žrtva nepravednih, kako je on to govorio, nepravednih optužbi. Da, to, mislim da je baš to bio izraz. Žrtva nepravednih optužbi. Da bismo, tek kad smo prekinuli kontakt, da bih ja dobila potpuno jasnu sliku, jel? A onda tu sliku u CZ-u dobro poslagala i rekao sebi, Dijana, koja si ti budala? Evo iskreno. Koja si ti budala? Ja sad... Samo, imam još par rečenica, izvinite, neću vam oduzimati vreme. Ne, oduzimati zlogu. Meni je... Pojela me griža savjesti zbog te greške. I zato želim da se istina čuje danas, da se konačno razjasni sve i oko moje uloge i oko uloge tog čoveka. Koji pritom nije izašao uopšte da kaže, da, jesam, uradio sam to. Uradio sam. Ajde, druže, kad si toliko hrabar, ti si neki muškarac, kao. Izađi pa priznaj svoju odgovornost. Dakle, ja znate sami, mislim, prošla sam kroz pakao, Sodomu i Gomoru. Sve, videli ste šta mi se sve izdešavalo. Ja više nemam šta da izgubim. I nemam nikakva očekivanja, ne tražim bilo šta. Samo želim da se istina čuje. Jasno, glasno, onako kako jeste. I ne bih voljela ovaj put da predsednik oprosti to. Jer za mene je ovo neoprostivo. Za mene je ovo neoprostivo. I ja znam da je predsednik mnogo dobar i da mnogo prašta. Ali verujte da je ovo neoprostivo. Ovo nema opravdanja i ne zaslužuje oprošta. Verujte. Ja ću sad malo da rezimiram, da kažem. Ministar unutrašnjih poslova tadašnji, Nebojša Stefanović, vi ste sad nama rekli, gleda i čita transkripte razgovora predsjednika Vučića i članova njegove porodice. To nema sumnje da je neovlašćeno, zato što bi neko pratio predsjednika. Osim toga, tu postoji priča da su oni praćeni, da su, recimo, neke fotografije Danila Vučića su osvanule u nekim medijima, preko kojih su oni hteli da kažem, kompromituju predsjednika. Da li osim tog praćenja, prisluškivanja, čitanja transkripata, je možda neko iz MUP-a učestvovao i u tom praćenju, da kažem, fabrikovanju pojedinih afera? Doći ćemo kasnije i do možda ključne od svih afera, to je afera Jovanjica. Doći ćemo do toga. Razumite što vas pitam. Ovo što ste me pitali, nemam direktno saznanja, ali ako mene pitate za neko mišljenje, tamo gde ima prisluškivanja, odnosno čitanja tuđih komunikacija na ovlašćeno, tamo onda ima svega. Ako je to radio iza njegovih leđa, pa onda šta je još radio iza njegovih leđa? I s kojom svrhom? S kojim ciljem? Ja mislim da to mora sudski da se istera do kraja. Šta vi mislite? Ja mislim da mora i takako. I mislim da će ova emisija biti jedan značajan korak na tom putu. Morala bi, ako tužilaštvo u ovoj zemlji misli da radi svoj posao, ovo što ste vi i meni upravo rekli, mora da bude posao za njih. Ja sad želim još direktnije da vas pitam. Znači, osim što je Nebojša Stefanović čitao te transkripte, da li je on naložio njihovu, da kažem, proizvodnju, odnosno praćenje i prisluškivanje predsednika? Ili je on samo čitalac? Ja mislim da nije samo vežbao svoje čitalačke sposobnosti, ako me to pitate. On je tražio da mu se dostavlju ti transkripti. On je to tražio. Ali mi svi oko njega mislili smo da... Mislim, nismo pitali... Da je to deo neke kontraobaveštajne zaštite predsednika. Deo dogovora sa predsednikom, da je predsednik upoznat, upozoren i tako dalje, da su preduzete sve mere koje su u nadležnosti ministra policije za kontraobaveštajnu zaštitu predsednika. Zumete? Ja te kasnije saznajem. Ne samo da ništa nije preduzeto, ne samo da su te mere nastavljene, nego on predsednika nije ništa obavestio. Ništa. Razumete? Do te granice. Monstruzno. Ko je to radio za njega? Ko je izvršavao te... Sasvim je jasno da to nije vama naredio i sasvim je jasno da je to nešto što sigurno... Vi ne biste tako bespogovorno uradili, ali ko su ljudi koji su to radili? Operativna linija rada
ili služba za specijalne istražne metode. Sve to pod UKP-om. Dakle, dovede do toga, odnosno, kako da kažem, obavesti o tome da se desilo to i to. I sad, ako mene obaveste, ja odmah hitno obavestim dalje da bi se preduzele mere. A onda dalje, umjesto da se preduzmu mere, dešava se ovo što sam vam rekao da se dešava. Razumete? E sad, ono što je bila, kaže, moja greška u svemu tome, jeste što sam ja poštovala hijerarhiju, misleći da Stefanović radi u najboljem interesu predsjednika, i što nisam proveravala Stefanovićevo postupanje po pitanju toga. Što nisam pozvala predsjednika, pitala da li te moj prvi nadređeni starešina, dakle, jer nisam želao da preskačem hijerarhiju i nisam dovodila u sumnju njegovo postupanje, trebalo pitam da li vas obaveštava o tom i tome. Posobno, i tako nije, dalje. To i nije negde vaš posao. Nije vaš posao da... Ali kažem, verujte da tu nas... Ja to sebi ja mogu da oprostim. Ja razumem vas, vašu kako da emotivnu odnosim. Reakciju, da. Ali ja vam, da kažem, sad kažem, ja ne poznajem najbolju mnogo strukturu toga, funkcionisanja, ali... Da sam ja to uradila, da sam samo pozvala i pitala, mnogo stvari se posle toga više ne bi desilo. Mnoge stvari bi bile zaustavljene na vreme, razumete moju krivicu? Ja to sebi ne mogu da oprostim. Verujte, 6 mjeseci, svaki dan gledanja u plafon u CZ-u, verujte da sam sebi prilično dobro razjasnila svoju ulogu. A ja nisam osoba koja će svoj deo odgovornosti da prebacuje na drugi. Nikad nisam bila ta vrsta osobe. Niti sam ostala, niti tako moj mozak funkcioniše. Ono što je moje, moja krivica, moja odgovornost. Ali što nije moje, nije moje. Postoji li još nešto osim ovoga sa čim je javnost, da kažem, upoznata, podsjećam, doći ćemo do Jovanjice, to je posebna priča, ali to prisluškivanje, praćenje, tako znači, postoji li nešto što možda i nije stiglo do javnosti, a da je na spisku tih nečasnih radnji koje su u tom smislu preduzimane protiv predsjednika? Da li ima još nešto što, prosto da kažem, bilo bi sad da javnost prvi put čuje? Kažem opet, sve to oko tog prisluškivanja, to je za mene najveći vrhunac svega, ali to sigurno da povlači za sobom i neke druge stvari. Koliko daleko sežu te druge stvari, ja obzirom da nisam bila upoznata ni sa ovom prvom, da predsjednik nije znao, ja, sve ovo dalje šta je preduzimao, što bi možda bilo očiglednije nekako da sam znala za to, bilo bi očiglednije u kom smeru to vodi, pa bih možda i reagovala. Ovako, kažem opet, ne mogu da preciziram, a ja volim vrlo precizno da se izražavam i da precizno objašnjavam i volim da baratam argumentima. Znači, za te dalje stvari ja iskreno stvarno nemam argumente, a ne volim za tako ozbiljne stvari da pričam, rekla, kazala i tako dalje. Ali, mimo toga imamo tu Jovanjicu za koju želim posebno da objasnim, a imamo na kraju dana i Belivuk klan, pa malo da i da pričamo to o tome. To ćemo toga, samo još jedno, kako vi uopšte... da kažem, pojmite tu situaciju u kojoj ljudi koji su na svoje pozicije na kojima se nalaze, pa i ministar Nebojša Stefanović, su došli zahvaljujući, ne znam, političkom autoritetu, programu, idejama, radu predsjednika Srbije, tog istog čoveka, na taj način pokušavaju da diskredituju, da kažem, rade mu u glavi bukvalno i to preko nečega na šta je on, to već svi znaju, najosjetljiviji, a to je njegova porodica, pre svih sin Danilo i brat Andrej. Kako to vama, da kažem, vi ste sa tim ljudima, sa njim ste radili ste s tim ljudima, kako, je li to za vas bilo kasnije kad ste, da kažem, prema to... Ste gledali možda njegovo gostovanje poslednje na Pinku pre par nedelja? Možda, kojim slučajem? Čije? Stefanoviću. Jeste mu videli oči možda? Moram da kažem da nisam. Ne veze, ja jesam. Nisam ugledao u oči. Ja jesam. Ja jesam i znam kakve su te oči bile ranije, znam kakve su sada. To što sam videla, znate što sam videla u tim očima? Zlo. Videla sam suvo, nepatvoreno zlo. Kao zombi. Znate? Ali zlo. To vam je odgovor. To je za mene oca ubistva, to što je on uradio. Dostojevski je dosta pisao na tu temu. Možda on nije čitao Dostojevsku, ali ja jesam. I možda on ima amneziju, ali ja nema. Kažete da ga poznajete od 2008. godine. Jeste vi to zlo od uvek videli kod njega ili se njemu nešto desilo? Ne. Da li možda, mislim, ovako, znači...
mnogo godina smo mi sarađivali zajedno. On je meni mnogo pomogao u životu, ne mogu da kažem, i hvala mu na tome što mi je pomogao nekad nešto. Ali na kraju je ispao ne čovek. Poslednjih nekoliko godina se on drastično promenio i ispao ne čovek i zloupotrebio nas. I to je to. Ja pričam u množini zato što ne želim ovde da ispadne da sam samo ja ta koja je zloupotrebljena. Hoću da se setimo malo i svih ovih drugih ljudi, njegovih saradnika koji su isto stradali u svemu ovome zbog njegovih nedela. Meni je žao tih ljudi, razumete? I moram, eto, makar reću da ih pomenem ovde. Uglavnom, dakle, ja sam bila vezana za njega na neki način. I kažem vam, vrlo sam sažaljive prirode i kad mi je neko drag, možda nisam ni dovoljno objektivna u prosuđivanju. Nekako uvek gledam i da zaštitim i tako dalje. I stalno se preispitujem da li sam u pravu, nisam u pravu, možda ja preoštro osuđujem, možda je moja procena pogrešna. Razumete, vrlo sam pažljiva sa vaganjem, sa zaključcima, ali pre svega tu sam ja, kad mi je neko drag, podložna manipulaciji kad neko od sebe predstavlja žrtvu. Kako stalno, eto kažem, nepravedna optužba prema njemu, kako to nije ništa tačno i tako dalje, za neke ranije stvari. I vi nekako, barem ja, dođete u situaciju da imate potrebu da i da zaštitite i da oprostite i ne znam šta. Zato kažem, bilo je tu i uspona i padova u našem odnosu. Ali kad se sve podvuče na kraju dana, pa evo šta je uradio nakon svega ovoga. Mislim, mi uveliko nismo u kontaktu od 2000... Poslednji put sam ga videla drugoj polovini 2020. godine. To je, mislim, još malo dve godine. Dakle, medijska satanizacija prošle godine mene i moje porodice, gde smo mnogo propatili. Mislite da mi je pružio neku podršku. A rekao sam vam šta treba uraditi sa tim medijskim natpisima. Znači, skloniti moje ime, staviti njegovo i dobiti istinu. Eto. Jer mislite da me je pozvao i možda rekao nešto, neku reč, podrške, bilo čega? Ne, nije. Zašto mislite bi da ako je vaše ime završilo umjesto njegove? Pa, sve vam je jasno, tako. Ste vi njegovo ono, kako Englezi kažu, peci. To je ovaj... Pa to je... Žrtveni jerac. Da, sam to htjela da kažem. To je klasičan scapegoating po meni. I čini mi se da sam ja negde dosta podložna struktura tome. Jer rekao sam već, ja sam veliki emotivac i ako to ne delo je tako, vrlo sam ranjiva, vrlo osetljiva. I prosto kad kažem, kad mi je neko drag, nisam možda dovoljno objektivna i oštra u rasuđivanju. Trebalo mi je mnogo vremena da shvatim šta je istina. Znate. I da tu istinu, jednom kad sam shvatila kakva je, u onoj meri u kojoj ja znam za neke stvari, da treba javno da se kaže i da treba svako da snosi odgovornost za svoje postupke. Dolazimo sad do Jovanjice. To je jedna od afera o kojoj se najviše pisalo u srpskoj javnosti, da bi se na kraju negde ispostavilo da je po svemu sudeći tu sve apsolutno izmišljeno, sa jednim jedinim ciljem da se u celu tu priču uvuče predsednikov brat Andrej Vučić. Opet se vraćamo na onu priču, ne bi li se na taj način kompromitovao predsednik, naterao da... Tako je, to je taj modus operandi. Da podnese isti obrazac. Ostavku i tu je, da kažem, u celoj toj priči jedna od najčudnijih stvari je da je ovaj Predraga Koluviju, vlasnika plantaže Jovanjica, uhapsili ili čak otela na neki način, nisu ga ni uhapsili, nego su ga prosto oteli. Pripadnici beogradske policije, Slobodan Milenković, koji u to vreme bio načelnik, mislim, odeljenja za narkotike beogradske policije, na autoputu kod, čini mi se, Velike Plane. Sad vi, ja mislim znači, da je bila neka Smederevska Palanka ili Stara Pazova, tako nešto. Smederevska Palanka, dakle, da kažem, daleko van nadležnosti beogradske policije i vi u to vreme već niste uveliko niste bili u MUP-u, ali vi znate kako funkcionišu procedure, da li je normalno da beogradska policija hapsi ili otima nekoga tako na autoputu van svoje nadležnosti? Sad ću da vam dam nekoliko primjera gde ćete videti koliko je taj predmet napakovan, isforsiran i protivzakonit. Bukvalno nekoliko plastičnih primjera. Iako nisam bila fizički prisutna u MUP-u tada, znači sa nekog stručnog stanovišta ću sad da razmontiram sve to što je montirano. A inače montirali su montažeri Stefanović, Senta Milenković i ja mislim da je to bilo u dogovoru sa stranim službama. To je, opet kažem, neki moj zaključak, nemam direktnu potvrdu, ali na osnovu svega što sam čula, mislim da je tako. Uglavnom,
letoše Andreja ni krivog ni dužnog u to. Ni krivog ni dužnog. A čak sad postavljam pitanje uveliko već unazad i za tog gospodina Koluviju. Apropo ovoga što ću vam sad reći, mislim da ćete i vi shvatiti da je to i napakovano, ali i vrlo protivzakonito. Evo ovako, uzmimo primjer sad sljedeći. Vi ste, na primjer, sad, na operativnoj obradi MUP-u. Inače, da biste bili na operativnoj obradi... ja to ne mogu znati na današnji dan, moram da se ogradim, ali odmah da vam kažem, na operativnoj obradi MUP-a na tim merama slušanja nisu samo kriminalci. Samo da prvo razjasnimo taj predkorak kako to funkcioniš. Da biste bili na operativnoj obradi MUP-a, ne moram da kažem nužno da znači da ste obavezno i kriminalac, nego neki operativac, na primjer, dobije neka operativna saznanja za vas da vi radite neka krivična dela i sad otvori se operativna obrada da bi se ta saznanja potvrdila ili odbacila. Razumete? Znači nisu samo kriminalci na merama, nego prosto tamo gdje postoji osnov sumnje, operativno saznanje, stavi se lice na obradu u saradnji sa tužilaštvom i sa sudom, otvori se ta takozvana operativna obrada o kojoj ću dosta govoriti ili sam već i govorila, dakle pa samo da razjasnim termin. I ako se potvrde saznanja kroz tu operativnu obradu, a operativna obrada znači slušanje, tajno praćenje, fizičko praćenje, dakle i druge mere i radnje, ako se kroz to potvrde saznanje da vi radite neko krivično djelo, onda se ta obrada takozvano iseče, odnosno izvrši se realizacija obrade, vi budete uhapšeni i dalje sprovedeni u istragu i onda ide sudski proces. To je jedan moment. A može da se desi drugi moment, da ta saznanja ne budu potvrđena, da se ustanovi da vi ne vršite nikakva krivična dela, onda se operativna obrada zatvori. Ali u svakom slučaju... Ili ti se skine s mera i to je, je li tako? Mislim, tako da. Je, tako i ništa, da, to je ništa. E sad, šta se dešava u ovom slučaju? Ja sam, na primjer, policajac Beogradske policije. Pazite, Beogradske policije. Nadležan sam za teritoriju grada Beograd. Vi ste neko lice za koje ja imam neka saznanja da se bavite kriminalom. Znači, ne mora da znači da se vi bavite kriminalom, može da se bavite kriminalom. Ja vas stavim na obradu, a vi recimo živite u Staroj Pazovi ili živite u Smederevskoj Palanci ili gde već živite. Ne živite na teritoriji Beograda, ali ajde, neka bude. Dešavalo se to da se otvori obrada i za neka lica van teritorije pod nekim posebnim razlozima, ali nije to sad toliko ni bitno. Uglavnom, otvorim operativnu obradu, potvrdim da ste vi kriminalac. Šta radim? Dogovorim sa tužiocem i sa sudijom. Ako ću u petak da vas hapsim, onda naredbu za pretres uzmem u četvrtak, najkasnije u četvrtak, trebalo bi i ranije, ali najkasnije naredbu za pretres vaših objekata moram uzeti u četvrtak. Dogovorim sa tužiocem da odmah ide rešenje o zadržavanju, ne tek posle nekoliko sati, nego odmah. I sve to, dakle, tako upakujem, skockam, da u petak realizujem obradu. A onda, da biste mi bili tu, prosto da negde ne zbrišete, moram malo i fizički da vas pratim, da organizujem tajnu pratnju, što je posebna organizacijona jedinica u odnosu na operativne linije rada koje sprovode operativne obrade. Moram da vam zakačim tajnu pratnju koji dan ranije, čisto da se osiguram da ste tu. I onda, ako vi krenete autoputem kod Smederevske Palanke ili Stare Pazove ili negde, onda vas tu isečem, uhapsim i idemo dalje sve po PS-u. E, a znate šta se ovdje desilo? Nije se desilo ništa toga. Naredba za pretres je dobijena tek sutradan od dana hapšenja. To govori u prilog tome da oni nikakvu operativnu obradu otvorili nisu. Dobro, ako nisu otvorili operativnu obradu, šta onda oni traže na autoputu? I što uopšte oni traže? Što ne traže tajna pratnja, nego baš oni? Mislim, okej, možda su sami htjeli da prate to lice za koje su imali operativna saznanja. Dobro, a što niste otvorili operativnu obradu? Što niste pripremili naredbu? I onda na sve to, protivpravno zadrže lice. Tako da, tek kasno uveče, ja mislim, dobiju rešenje o zadržavanju od strane tužioca. Znači, oni su više od 4 sata, što je za poziv u svojstvu građanina. Dakle, mnogo više od 4 sata protivpravno lišili slobode to lice, da bi tek naknadno stiglo rešenje o zadržavanju i tek naknadno stigla naredba za pretres. Ako su naknadno stigle te stvari, znači vi uopšte to niste planirali, niste znali da ćete taj dan
to raditi tako. Niste dogovarali sa tužiocem unapred. Niste imali operativnu obradu. Ako niste imali operativnu obradu, šta ćete vi na autoputu? Van teritorije za koju ste nadležni. Šta vi tu onda izvodite? Šta radite? S kojim ciljem? Čijem interesu? Razumete? Evo ja vas pitam, šta vi mislite, šta su oni tada tamo radili, zašto su to radili? Ja sam vam rekao od starta ko je to montirao. Ali samo da vam, pošto imam još tu da vam objasnim. Još dve stvari. Dakle, protivpravno lišite lice slobode. I onda kažete u tužilaštvu, ne, on nije bio... Mislim, pošto su neki opozicioni mediji to verno preneli šta su pojedinci iz četvrtog odeljenja i njihov načelnik izjavili. Ne, nije on to, nije on bio protivpravno zadržan, on je bio slobodan. Njegovi telefoni su bili kod njega. Stvarno, kome pričate tu bajku? Kome pričate tu bajku? Protivpravno ste zadržali lice i sad ne možete da kažete tužiocu da ste ga protivpravno zadržali, pa zato kažete telefoni su bili kod njega. Ne, ja vam garantujem, ja znam da su mu uzeli telefona onog momenta čim su ga lišili slobode, znam kako radi. A ako su mu uzeli telefona onog momenta kad su ga lišili slobode protivpravno, kako je onda on obavljao te pozive koje je navodno obavljao? Ka Andreju ili ne znam kome. Kako? Evo nek mi neko objasni kako je obavljao to. Nemoguće. A znate kako još znam da su im uzeli telefone? A ovo vam je 100% jedan kroz jedan dokaz. Jedan od tih telefona je imao 10 pokušaja za uništavanje. Ako se 10 puta pogrešno unese šifra, na 10. pokušaj se telefon sam uništi. I sad, tužilac pita, Milenkovića, zašto, Birn objavio, zašto je zaustavljeno na 8. pokušaj? Pazite, ne na 10. pokušaju, nego na 8. pokušaju. Milenković kaže, to je Kuluvija sam, pošto su kod njega bili telefoni, jel? To je sam Kuluvija hteo da uništi taj telefon. Stvarno. Ma je li tako? Onda je hteo da uništi to, on bi išao do 10. pokušaja, ne bi se zaustavio na 8. Ili možda mogu i samo fizički da uzme da ga olupa. I to je to, rešio je posao. Ne, znate zašto je zaustavljeno na 8. pokušaju? Zato što taj operativac kod kog su bili telefoni njegovi, jer Koluvini telefoni nisu bili kod Koluvije, pa nije ni mogao da obavlja bilo kakve pozive, jer su ti telefoni dakle bili kod tih operativaca koji su čačkali po njima i radili ko zna šta, neovlašćeno. Dakle, pokušavao je da otključa taj telefon i onda se zaustavio na 8. da ne bi sagoreo telefon. Razumete? Da. Zato je zaustavljeno na 8. pokušaj. Eto, to su samo neke od primjera za Jovanjicu. I za svega toga stoji Nebojša Stefanović. Da, s tim što ovde ima i velike odgovornosti Sente Milenković. Dobro, Sente, on je mali Senta, kako god. Ali on je, ta afera je iskorišćena u opozicionim medijima kao, da kažem, ključno, nekakav ključni adut protiv Vučića i sam mali Senta je proglašen za heroja, za ono borca. Hoćete da vam kažem šta taj heroj radi ovih dana? Hoćete da vam kažem moja saznanja? Mislim, hoću. Ja živim dosta povučeno, ali nije da baš ne znam stvari. Iako nisam više, da kažem, tamo gde sam bila, bez obzira na to, niti sam gluva, niti sam slepa i razne informacije dolaze do mene. Nekad imam običaj da kažem, ne moram ja baš sve da znam. Ali nekako ta informacija uvijek nađe put do mene. Pa radili ste to što ste radili, dosta dugo ste radili, tako kažem, da vaše informacije nisu obične informacije. Što ja ne volim, kažem opet, da iznosim nešto neprovereno, znate. Čujem da sad on, i to već neko vreme, pa me baš zato zanima da li će opozicija da nastavi da ga brani. Čujem da on radi drogu. Ovde čisti, ovde radi. Kako, šta i ta neka moja saznanja, možda će se i to u narednom periodu pokazati kao tačnim, vidjet ćemo. Ali baš me živo zanima šta će ta opozicija tada da kaže. Jedva čekam kako, da to kako, meni možete da kažete sve, ali ja da sam tužilac, ja bih vas sad sačekao ispred zgrade i pitao vas kako to mali Senta radi drogu. Ali ja ću to da vas pitam sad. Kažem, to su neka, za sad još uvek štura saznanja, ali mislim da nisu nekredibilne. Ali o tom potom. Dobro, evo još jednog zadatka za tužioca. Sad dolazimo do, da kažem, Belivukovog klana, Kavačkog klana i tako dalje. Vas su takođe u
medijskim napisima, ponavljam, protiv vas ne postoji nikakav proces u tom smislu, izuzev ovog, zbog kog ste na optuživačkoj klupi, ali vas su spominjali kao članicu Kavačkog klana kroz Belivukov klan, da ste radili za taj klan tako što ste rukovodili tom, da kažem, nekom tajnom grupom koja je opet kao što su vas optuživali da ste pratili predsednika, vi ste pratili i pripadnike Škaljarskog klana. Na osnovu tih informacija o njihovom kretanju, navodno su mnogi pripadnici Škaljarskog klana i likvidirani u tim njihovim međusobnim obračunima. Ovako, to je, da kažemo, druga po redu najteža stvar koja mi je pala vezana za medijske optužbe. Kako bih to, vidite, ne mogu da podnesem, evo možda to najbolji izraz, ne mogu da podnesem da bilo ko, a pogotovo ne porodice žrtava, da misle da ja imam bilo kakve veze sa tim monstruoznim delima. Ne mogu da podnesem to i to mi nanosi ogroman neizreciv bol. Moram ovde da vam delom pojasnim i moju ličnost. Rekao sam vam već više puta, ja sam emotivac, iako ne delujem tako. Ja sam jedna vrlo fragilna, vrlo ranjiva struktura ličnosti. Verujte, ja ne bih mogla da spavam, mirno da spavam, da mi savest nije apsolutno čista. Apsolutno. I inače, moja uverenja su do te mere rigidna kad je u pitanju tema nečeg života, da sam ja izraziti protivnik i abortusa i eutanazije. To može neko da mi zameri, ali verujte da je to moj stav. I to je to. E sad, što se tiče tih operativnih obrada, dakle, MUP je prirodno i zakonito i logično morao da sagledava delovanje svih grupacija koje su bile aktualne na ovoj teritoriji. Sad pričamo o onom periodu dok sam ja bila u MUP-u, negde ta škaljačka grupacija možda bila najdominantnija. Belivukov klan postaje dominantan, odnosno ova dela za koja se Belivukov klan tereti, obuhvataju period od mog odlaska do odlaska Stefanovića. Mislim da je tu 1 plus 1 jednako 2 uvek bilo i da je sigurno svima jasno na današnji dan kakav zaključak može da se proizvede iz toga. A što se tiče pre toga ovih obrada, dakle, ukoliko je bilo curenje informacije iz tih obrada, dakle, MUP je morao da držite operativne obrade na svim tim organizovanim kriminalnim grupama. Ukoliko je bilo curenje informacije po dubini, to mora da se istera do kraja, da se istraži ko je davao te informacije. To, vidite, to ne može da nestane. Mislim, jednostavno u nekom trenutku će se sigurno saznati nešto. Je već i počelo da se razotkriva, u stvari, dobar deo. I mislim da još tu stvari pred nama. Ali ste vi u vreme dok ste radili imali ta saznanja da oni imaju svoje ljude u policiji? Pa, sve što sam imala saznanja na tu temu, pošto sam ja bila nadležna za sektor unutrašnje kontrole, to je kontrolisanje zakonitosti rada policajaca. Ja sam u saradnji sa sektorom unutrašnje kontrole zahtevala rezultat po tom pitanju. Tako da, sve što je prosto bilo do mene, ja sam radila, ali hoću da kažem, dakle, da se istera do kraja sad, ja već 3 godine nisam tamo, to morate da uzmete u obzir kao činjenicu. Dakle, da se istera do kraja ko je dostavljao te informacije i da li su te likvidacije izvršene na osnovu tih informacija. Naprimer, ako sam ja sad policajac koji vas radi i ja sad znam vaše kretanje, naprimer, ovo mi je jako bitno da razjasnim. Ja sad znam da ste vi danas, ne znam, popili kafu ovde, otišli u tržni centar i danas, u toku dana, nisam dobio potvrdu ni za jedno krivično delo koje ste vi izvršili. Ja tu nemam šta kao operativac, znači operativac koji radi na vašem slučaju, nemam šta tu da izvestim ili svoje pretpostavljene ili tužioca ili kako to već ide u koordinaciji. Dakle, nemam ni jednu konkretnu informaciju. Zašto bih ja svoje pretpostavljene informisao o vašem kretanju, koje nema veze s krivičnim delima? Razumete? Da. Drugim rečima, kad kažu informacije na osnovu kojih je neko likvidiran, to može biti samo informacija o kretanju. Ko je imao informacije o kretanju? Operativci. Oni o tome nisu izveštavali svoje rukovodstvo. Barem ne da ja znam. Šta mene zanima kao nečijeg starešinu, gde je taj neko pio kafu? Šta mene to zanima? Da li vi poznajete Veljka Belivuka? Znači, tu su isto razne priče pričane. Jedna od onako najupečatljivijih je da ste vi do te mere
bliski da je on čak na svom telu istetovirao vaš lik. Ali poznajete tog čovjeka uopšte. Dakle, nemam predstavu šta taj psihopata ima istetovirano na sebi, niti me zanima. Ali ima neku žensku osobu, kažu da liči na vas. Stvarno ne znam, ali verujte da to sigurno ne mogu biti ja, jer koliko ja prezirem tog čovjeka, ništa manje verujem da on prezire mene. Čak je bilo i dosta priča za koje ne znam stvarno da li su tačne, niti ulazim u to, da je ih hteo i da me ubije. Ali na stranu to, bavim se sad objašnjenjem svog prezira. Dakle, moj prezir prema njemu ne traje samo poslednjih godinu dana, od kad su razno razni pojedinci koji su dojuče bili dobri s njim, sad gadljivi na njega, od kako je on uhapšen. Moj prezir prema njemu traje poslednjih 6 godina, ako ja dobro računam, mislim da da. Dakle, ali sve to manje više unazad do događaja u novembru 2019. godine, kad je ubijen jedan moj višegodišnji prijatelj, inače vođa navijača Partizana, gde sam ja, evo neću da raslažem, uopšte dobila potpuni nervni slom. Iako znam da se to ubistvo ne stavlja zvanično Belivuku na teret. O kome govorite? O Kići Markoviću. Dakle, iako znam da se to ubistvo ne stavlja zvanično Belivuku na teret, mene niko živ, evo, neće uveriti u suprotno da on nije to izvršio. Ja mislim da je on to organizovao i izvršio. Odnosno poslao nekog da izvrši. Tako da, to je što se mene tiče. A što se njegovog prezira prema meni tiče, o čemu sam slušala priče, nikad neću razumeti razloge, ali svakako mislim da sa mnom nešto ne bi bilo u redu kad bih mogla da razumem mozak jednog takvog sadista. To je to. Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi, koji je ubijen, koji je, da kažem, bio Belivuk, pre Belivuk, ajde se tako izrazim, da kažem, iz njegove grupe, ali da kažem, neki šef te grupe, ja da kažem, ne razumem se sad u navijačku terminologiju i to. Dobro, znači, da li ste njega poznavali, za njega se pričalo da ste čak bili na njegovoj sahrani i da ste vrlo, vrlo emotivno reagovali na toj sahrani. Dakle, protiv tog čoveka nisam imala ništa protiv, ne mogu da kažem. Da li ste ga poznavali? Ovako, ja sam navijač Partizana i to je, da kažem, verovatno svima jasno na današnji dan. I poznam mnogo navijača Partizana, ali igrom slučaja, znači njih dvojicu, ne. Lično se nikad nismo sreli. S tim što sam protiv Belivuka imala lični stav ovakav kako sam malo propisala, a protiv Stankovića iskreno nisam imala nikakav stav. Ali, dakle, ove stvari koje su lako proverljive, znači niti sam bila na njegovoj sahrani, niti je trebalo šta ono beše, da budem kuma na njegovom venčanju, ni znam da je čovjek trebalo da se ženi i sa kim je trebalo da se ženi i tako dalje. Kažem, opet sve je to lako proverljivo, ali ono što mi je, što sam videla se negde najviše provlači, da sam ja bila na uviđaju tog ubistva, da sam ja plakala, bacala se na haubu, evo sad ću vam reći, ja uopšte fizički nisam bila prisutna na tom uviđaju. Ne samo na tom uviđaju. Moj posao nije bio da idem na uviđaj ubistva. Razumete? Dakle, nisam bila na tom uviđaju. Uopšte, fizički prisutno. Pa onda sve dalje, što govore za taj uviđaj, onda samo po sebi, logično nije istina, ali tako? Pa ja sad, ako sam dobro razumio, znači, to vrlo lako proverljivo. Tamo na tom uviđaju je bilo sigurno 30 ljudi, 50 možda i više. Sad vas sve vreme vezuju za njih dvojicu. Rekli ste da ste navijač Partizana, da je vaš prijatelj bio Kiće Marković, da ste emotivno reagovali na njegovo ubistvo, da ne može niko da vas ubedi da za to nije odgovoran. To je neko moje lično viđenje. Da, kažem. Imam pravo na to. Ali suština je, vi ste praktično kao navijač Partizana bili, i kao navijač Partizana, ne samo kao državni funkcioner, nego i pre toga bili, ajde kažem, suprotstavljena opcija toj u kojoj su predstavljali Stanković i Belivuk. Znamo da su navijači Partizana dosta podeljeni. To su bile zaraćene frakcije. Zaraćene frakcije. Ja sam podržavala ovu frakciju koju je predvodio Kića Marković. A otkud onda te priče da ste vi zapravo kuma ove frakcije i svega što je ona radila? Ne znam, verujte. Spletke, spinovi. Znate kako, sve to oko, i oko ubistava i oko toga, znate kako mislim da je to išlo negde?
Zapravo, ne da mislim, nego sam kasnije saznao da to jeste tako išlo. Ja u ono vreme sprovodim glavni strateški cilj MUP-a, borbu protiv organizovanog kriminala kao državni sekretar. I sad vršim veliki pritisak. I stvarno, verujte, ja kad vršim pritisak, verujte, to je stvarno pritisak. Vršim veliki pritisak za razbijanje tih grupacija. Ali radim svoj posao. Razumete, legitimno radim svoj posao. Da bih onda saznala kako to u stvari teklo. I sad uzet ću moje omiljene primere A, B, C. Dakle, sad, evo, osoba A, koja je, recimo, policajac, dođe kod osobe B, koja je kriminalac, i koja tu osobu A, tog policajca, drži na platnom spisku. I kaže, druže, ja te ne bih hapsio za ovaj novac koji dobijam. Ali ja moram da te uhapsim i moram da pohapsim sve tvoje, jer ima tamo neka luda Dijana, ona je to naredila da vas razbijamo, da vas pohapsimo, ja ne bi, veruj mi, ali eto, moram. E tako su ti frajeri meni napakovali gomilu ovih spletki i spinova, pa između ostalih i ovo što ste pitali. I sad pitaju, jel ta Dijana hoće da uzme novac da nas ostavi na miru? Neće, luda je. I šta, moramo da rešimo na drugi način. I onda to tako kreće. Kao lavina. Šta ste htjeli da me pitate? Taj kome vi kažete da ide da uhapsi nekoga, on ne može vama naravno otvoreno da kaže, znaš, ja ne bih. Ne, najbolje da može. Da, dobro. To se kaže da su se krili iza tuđe suknje, iako ja suknje retko kada sam nosila, ali krili su se iza mojih pantalona, ali nema veze. Sve ja to praštam. E sad isto vrlo važan moment. Ceo ovaj Belivukov klan je razbijen tek nakon promene u vrhu MUP-a. Vi ste već da kažem odavno niste tu, ali Nebojša Stefanović jeste na mestu ministra. Nakon njegovog odlaska, nekoliko meseci, 3-4 meseca, ja mislim da je prošlo, Aleksandar Vulin je postao ministar policije, Belivukov klan je razbijen, oni su uhapšeni, isplivale su užasne stvari, užasne scene je Srbija... Monstruozne scene su je Srbija gledala. Kako je to moguće da se... Zašto to nije urađeno ranije? I ja ću sad da podsjetim na jedan moment. Gost da kažem, praktično u ovom studiju, da kažem, u našoj produkciji, je svojevremeno bio Ilija Milačić, tadašnji načelnik Beogradskog UKP-a, koji je otvoreno rekao da je u nekom trenutku on locirao kuću, zloglasnu kuću u Ritopeku, ali pošto je on čovek, da kažem, ono, inspektor sa jednim ono, pištoljem i tako dalje, znači on nije imao silu koja bi upala u tu kuću, tražio je tu silu, nije dobio, rekao je da mu je Nebojša Stefanović bukvalno rekao, ostavi to, pusti to se, nemoj da ulaziš tamo. Dakle, je sprečio da uđe u tu kuću. U toj kući je nakon toga, ako se ne varam, ubijeno 17 ljudi. I da je umoran i da sačeka novog ministra to. Da je umoran i da sačeka to novog ministra. Jeste, da je umoran da to, neka to sačeka novog ministra. Nakon toga je, po tvrdnjama Ilije Milačića, tamo pet ljudi sigurno dokazano ubijeno nakon toga, a verovatno 17 ili 19, čini mi se da je tako nešto. Sve smo zajedno ispratili, sve smo videli. Dakle, to što je Milačić rekao, znam precizno kako je izjavio tu rečenicu, dakle, to garantujem, nisam bila prisutna tad, ali garantujem, pošto poznajem jako dobro Stefanovića i kako on formuliše svoje rečenice, to je Stefanovićeva rečenica. Milačić jedno slovo nije slagao. Jedan zarez nije slagao u vezi toga. Dakle, to je Stefanovićeva rečenica, to je apsolutno tačno. I sad, kad se uzme obzir, da sad izvedemo konačan zaključak, što bi se reklo da se manemo oblati više, kad uzmemo obzir sve argumente koji su prezentovani, sve sudske procese, sva svedočenja, moj sudski proces na kraju dana, i tako dalje, i neka moja posredna saznanja. Ja mogu da vam kažem da je Belivukov klan, znači na današnji dan to apsolutno mogu jasno, glasno da vam kažem, da je Belivukov klan štitio niko drugi do Stefanović lično. A opet tu imamo, da, i naravno štitio ga je dok predsjednik Vučić nije saznao za to i dok ih nije sve pomnožio sa nulom.
Opet tu imamo, pa mislim, izvinite na takom kolokvijalnom izražavanju, ali vrlo to je slikovit, baš slikovito, da. To se baš tako i odigrao. Dakle, opet tu imamo onog psa, ako se sjećate sa početka priče, moje uvodno izlaganje, psa koji nije zalajao. Ako se sjećate, jedino Stefanovića Belivuk nije pomenuo u svom iskazu. To je pas koji nije zalajao, znate. I opet kažem, ako Stefanović ima amneziju, ja je nemam. Imamo, ovo što ste vi rekli, imamo, da kažem, prosto taj timeline da Belivukov klan je nesmetano funkcionisao dok je Nebojša Stefanović bio ministar. Prestao da funkcioniše svega nekoliko meseci nakon što je on zamenjen. Imamo onu priču sa početka o slučaju zbog kog vi odgovarate o, da kažem, odugovlačenju dostavljanja dokaza. Kakve to i zašto uopšte veze sa takvim užasnim kriminalnim klanom ima u to vreme ministar policije? Je li to normalno? Ono što znam, apsolutno sigurno jeste da je to radi zarad svojih ličnih interesa mimo bilo čijeg znanja. Ali zašto je on toliko prolupao? Ja ne mogu. Moj mozak ne dobacuje do toga. Verujte da ne dobacuje. Ali možda bi najbolje bilo da svi mi to pitanje postavimo Stefanoviću. Možda ne samo mi, možda bi već, već neko sud drugi tužilaštvo. Ja to čekam, evo verujte, ja to čekam. Neko bi morao da mu postavi ta pitanja. Dobro, što se tiče svih, da kažem, afera u koje ste vi upleteni kroz medijske napise, pa ih sad, da kažem, rasplićemo, ima li još nešto što sam možda preskočio? Znate, ja sam se spremao dosta dugo za ovaj intervju, ali vi ste toliko, da kažem, toliko živopisna je bila vaša karijera da to možda nisam sve ni uspeo da pohvatam. Da li ima još nešto što vas, da kažem, rekli ste koliko vas je mučila ta priča o presluškivanju oko Belivuka, klana, oko svega. Ima li još nešto što sam ja, da kažem, smetnuo suma? Najvažnije teme sam razjasnila, ali možda ima još par nekih koje bih čisto ovako da pomenem, da provučem, tako reći. Slobodno. Nekoliko nepovezanih tema, samo ću kratko da se osvrnem. Prvo, kad sam malo pregovorila o svom advokatu Vladi Đukanoviću, ispustila sam da kažem nešto što želim da kažem sve vreme, pa tražim pogodan moment. Dakle, mnogo mi smeta ovih dana što ga raznorazni neki pojedinci napadaju, upiru prstom u njega, a nokat na tom prstu prepun prljavštine. Upiru prstom u njega, u njegov moralni integritet, u njegovo poštenje, a delo je kao da rade sinhronizovano, kao da pripadaju istom centru moći, istom interesnom centru, a u stvari prividno izgleda kao da su neki iz naše stranke, neki iz opozicije. To mi prvo jako smeta. Drugo, pa ćeš kažem, skinem oblandu jedan od tih nokata i Nebojša Stefanović. Kako ne, pa videli ste svi. Nije tajna da ovaj... on zaista vrlo često spominje Vladu Đukanovića. Ono je sramno šta je taj čovjek izgovorio. Sramno, eto. Kažem opet, da pogledamo prljavštinu malo ispod njegovog nokta. Pošto je on taj upirač prstom, jel? Da vidimo kako izgleda taj nokat. Evo. Sam Đukanović je njega pitao, da kažem, ne direktno, ali u jednoj emisiji ove da... kad je bio gost, kako je moguće da su svi tvoji saradnici na optuženičkim klupama, a samo ti nisi? Pa šta si ti radio? Kime si ti to rukovodio? Sve budućim optuženicima? Vlada Đukanović rekao stoji od Adoša. A evo, drago mi je da konačno i ja mogu nešto da kažem na tu temu. Zato hvala za ovu priliku. Drugo, mislim da se dosta provlačilo po medijima to spekulisanje oko promene imena. E, doći ćemo do toga. Ja sam hteo što se tiče ovih afera, pa da bih malo sad prešao na jedan segment koji se tiče, da kažem, vašeg života, šta bih još želao da razjasnim iz medija, pa sam detalja iz vašeg života, da kažem, pa bih doći ćemo do toga, to je nego bih vas sad pitao, evo malo pre smo da kažem otvorili temu, vi ste rekli da ste veliki navijač Partizana. Ono što takođe već svi znaju, to je da ste vi bili briljantan student psihologije, kasnije ste i doktorirali. Pisalo se, vi ćete sad opet da kažem potvrditi ili nećete, ljudi koji su uspoznavali iz tog vremena da ste bili prilično povučeni, mirni. Znači imamo jednu sjajnu studentkinju koja je mirna, povučena, budući doktor nauka.
odjednom neka tribina, vi se nađete među navijačima, da kažem, jedna mirna super studentkinja se odjednom nalazi u okruženju punom nasilja, kasnije kad ste ušli, da kažem, u državne strukture, vi ste bili s one strane, znači, sa, da kažem, prave strane zakona, ali opet u svetu nasilje. Šta se to, se nešto vama, da kažem, desilo neki ono klik u glavi ili Kad bi meni neko mogao da objasni mene, sve nespojive spojivosti u meni, ja bih mu bila doživotno svakom, verujte. Dakle, da, bila sam vredan student. Vi ste psiholog, možda možete da objasnite. Pokušat ću, ali i dalje mi je to negde enigma. Bila sam vredan student, da. Grobar sam, da. 9.80, ili kako beše prosek na fakultetu? Prosek na osnovnim akademskim je bio 9.31, na masteru 10.0 i na doktorskim 9.5. Dakle, grobar sam, da, i povučena sam gotovo asocijalna, da. Ali, Vlada Đukanović vam je već ovde objasnio da na tribini ima dosta doktora nauka i da to nije negde nužno isključivo međusobno. Za percepciju javnosti priznat ćete malo neobično, je li tako? Znači, nije... Meni nije. Mislim, video sam... Nije nikome prva asocijacija, kažeš, navijač na tribini, doktor nauka. Znate zašto? Ovako, to što je neko strastveni navijač nekog kluba, ne mora da znači da ne treba da radi na svom ličnom razvoju i obrazovanju i ne mora da znači da je nužno socijalno vispr. Za mene kažu da sam socijalni invalid, da se uopšte ne snalazim u socijalnim, društvenim kontaktima, u interakcijama i tako dalje. Ja to... Ne bih se složio, ajmo dalje. ja jesam poučena, mislim da mi socijalna inteligencija nije nešto visoka, ali u principu spremna sam eto da radim na tome. To je to. Ali kažem, vezano za tribinu, po meni to ne isključuje jedno drugo. I dobro, i kad ste vi, da kažem... počeli da idete na utakmice, da li ste nekad, jako se ne varam, navijači koji idu tako stalno na tribine i često se i potuku, ima tu i nasilja, da li ste nekad i u takvim situacijama se našli? Pa, ne mogu sada prizovem ni jedan konkretan takav događaj u sećanju. Ja sam negde najviše na južnoj tribini... fizički bila prisutna tokom 2007. i 2008. godine. Mislim da, u stvari imate, ako se sećate, bio jedan snimak u medijima pred neko gostovanje, pred odlazak. Jeste, vi ste negde... Da, to je bila 2007. i 2008. godine. Ili čak dilema, da li ste to vi ili niste? Da, jesam ja. Tad su južnu tribinu predvodili Kića, Prela i Kimi. Bilo su to lepo vremena, šta vam kažem. Biće mi drago da mogu ponovo u nekom trenutku da odem na južnu tribinu. Nakon odlaska iz MUP-a 2019. godine, vi ste bukvalno nestali i iz javnosti, znači niko više o vama ništa nije čuo, a onda su se kasnije pojavile razne priče šta se u stvari s vama dešavalo. Negde u tom periodu ste, ja mislim, i završili doktorat, doktorirali ste u tom periodu i to je negde, ta informacija se pojavila, mislim da su bile neke fotografije vaše odbrane, doktorske disertacije, ali onda su se kasnije pojavile priče da ste vi u tom periodu promenili ime, da ste izabrali ime Nika Rina, i to zato što je Nika grčka boginja pobede, pa to se odnosi na ime, a prezime Rina po čuvenom sicilijanskom mafijašu Totu Rini, pa je sad ovo boginja pobede, pa je ovaj Rina mafijaš, pa ste vi u stvari sebe nazvali boginja mafije. Znači, kako su mediji kreativni, ja nemam reći. Priče, a da biste onda otišli u Izrael i tamo ste planirali da promenite i lični opis. Mm-hmm. Znači, potpuno sjajno. Promenili ste ime da biste se zvali boginja mafije i otišli u Izrael da promenite lični opis i šta je od svega tako toga. Tako postavite stvari, onda sam stvarno zaslužilo neku Netflix seriju, ali nije baš tako. Evo sad ćemo da možda umanjimo potencijal da snimimo seriju. Da umanjimo, tako. Da. To je poenta, da razrešimo misterije. Dakle,
Što se tiče te promjene imena, sigurno sam da znate za jednu glumicu, zove se, to je njeno umjetničko ime, je Ita Rina. Iz Ukrštenica, kako ne, Ita Rina. Ja ne znam zašto ti kreativni mediji nisu ni u jednom trenutku pomislili, napisali to da se to Nika Rina tako zgodno rimuje sa Ita Rina. Mislim, zašto se to tako zgodno rimuje? Uglavnom, ako se meni zamera moja kreativnost, bože moj. Ali, prihvatam to, ali da se vratim sad na ozbiljniju temu. Dakle, pošto nije suštinski važno koje sam ja ime odabrao, bitno je zašto sam ja promenila ime. Dakle, rekla sam da sam u nekom trenutku... Yes, ali Nika jeste po grčkoj boginji pobjede. Nika jeste po grčkoj boginji pobjede, da, ali zato što je i moje ime po rođenju, Dijana, isto po, da kažemo, rimskoj boginji lova. Lova, da. Meseca i nevinosti i tako dalje i... Eto, to mi je bila neka simbolika, ali stvarno ništa specijalno, nikakva specijalna pozadina, nema iza toga. Bitnije je razlog zašto sam to uradila. Dakle, u onom trenutku, dok sam bila u MUP-u, rekla sam kako su neke spletke i način kako su te spletke pravljene, kako to dovelo do sljedeće situacije, da su počele da se pojavljuju operativne informacije, a sećate se šta smo rekli za operativne informacije, da ne moraju biti tačne, mogu biti tačne, da se provjeravaju operativnim obradama. Dakle, bilo je raznih operativnih informacija na temu toga da te organizovane kriminalne grupe iz razloga koje sam vam navela spremaju moju likvidaciju. I onda mi je dodeljeno obezbeđenje zbog toga. Policija je tužila što su kontinuirano radili na provjeri tih operativnih informacija. Uglavnom sad moje mišljenje da li je moj život stvarno bio ugrožen ili ne, to je možda neka druga tema, ali uglavnom dodeljeno mi je obezbeđenje i kad sam odlazila iz MUP-a, ja sam se pisano odrekla obezbeđenja na ličnu odgovornost iz više razloga, inače jedan od razloga je taj što nisam htjela da Stefanović zna moje kretanje, ali nije to sad ni važno, uglavnom ostajem potpuno sama. I u tom trenutku ja donosim tu odluku da promenim ime, da se povučem iz javnosti, da bih sačekala dok prođe ta bezbednosna ugroženost u svakom pogledu i pošto sam bila, da kažemo, vrlo teško bolesna, da me šira javnost ne gleda tako. Jednostavno, želela sam da me neko vrijeme nema nigde, eto, da se povučem. I promjena imena mi je pomogla u tom smislu. E sad, što se tiče putovanja u Izrael, dakle, ja sam bila mnogo puta na službenim putovanjima u Izraelu i sastajala se svaki put na tim službenim putovanjima sa izraelskim ministrom policije. Imali smo jako lepu saradnju, naša policija sa njihovom policijom. Vjerovatno zemlja sa najjačim bezbednostnim strukturama na svijetu, možda. Pa, rekla bih. Da. Jedna od. Uglavnom, imali smo jako dobru saradnju, ali mimo toga sam par puta bila tamo i na privatnim odmorima. Tel Aviv i Jerusalim, mislim, jako lepi gradovi, pogotovo Jerusalim sa istorijom koju ima. I to je to. E, sad, što se tiče menjanja hiruških intervencija, odnosno, meni je zbog tih operacija debelog creva, ja sam drastično kilažu izgubila, jedno možda 15 kila ili tako nešto. I tu mi se fizički izgled dosta promenio. Ali hiruške intervencije na licu, menjanje ličnog opisa, verujte, ja svoje lice mnogo volim. I... Nema tog razloga zbog čega bi ga promenila, tako da su to sve netačne stvari. Osim, koliko ste bili u Izraelu posle toga? Mislim, koliko vremena ste proveli tamo? Najduže je bilo jednom, sećam se, tokom 2018. godine kada sam spojila službeni put i privatno putovanje nakon toga. Znači, otišla sam na sastanak sa ministrom policije Izraela u to vrijeme, mislim da je to bio neki avgust mjesec. I onda sam samo nakon toga, pošto trebalo da uzmem još nedjelju dana odmora, privatnog odmora, dakle, u avgustu, samo sam produžila tu službenu posetu i to je bilo to. To je možda bio najduži period. Da. I šta ste još, gde ste još bili, šta ste radili, čime ste se bavili u tom periodu? Pa tih prvih godina i po dana u principu sam manje više bila vezana za krevet zbog tih sedam teških operacija. Da. Imala sam i sepsu, bilo je tu i pogrešnih dijagnoza, i pogrešnih operacija. Napravila se ta neka transfinkterična, to je stručni naziv, transfinkterična perianalna fistula sa gnojnim apsesima po levoj strani tela. I to su 7 puta morali da operišu. I na kraju mi je život spasio dr. Zoran Krivokapić i doživotno mu hvala na tome i njegovom kolegi Goranu Barišiću. Poslednja operacija je bila 27. oktobra 2020. godine.
tad sam se potpuno oporavila i dobro sam. Dakle, tih prvih godina i po dana je bilo to, operacije i spremanje za doktorat. Htela sam to neko vreme da iskoristim za to. Paralelno, htela sam da počnem da radim nešto, ali nisam, bila sam onemogućena. Na svakih par mjeseci je bila nova operacija, a oporavak od svake prethodne operacije mi je trajao i do mjesec dana. I onda tih prvih godina i po dana je bukvalno prošlo tako što sam sve vreme zapravo spremala doktorat. To je to. Da. Koliko vas u tom periodu, da kažem, ono, sustiže i još uvek dotiče prošli život, ono što ste radili? Da li ima tu nekih, jel vas neko zove, pita za nešto? To sad pitam, jer u nekom trenutku, da kažem, kreće cela ova priča gde vas izdvajaju kao... Mene, od prošle godine, kad je krenula medijska satanizacija... Pitao si između, se... do tog trenutka, do kad nije krenula, da kažem, ta satanizacija tu... Da li ste tu neko, vi ste otišli iz MUP-a, ali... Pa jako, jako malo kontakata sam imala, da. Jako malo. A tek od prošle godine, samo najuži krug ljudi ostao uz mene. Svi su me ostavili prošle godine zbog ovih medijskih natpisa. Svi? Pa gotovo svi, samo par najbližih ljudi ostalo uz mene i porodica. I onda kreću ti napisi i tako dalje. I nekako, paralelno sa tim, vaš Instagram nalog postaje vrlo popularan. Vi objavljujete neke fotografije, neki bi rekli provokativne, ali onako da kažem, neke fotografije koje onako da kažem deluju ono bon vivanski, što se kaže, znači vi negde uživate, vi ste na nekim terasama i tako dalje. Dosta citirate Bukovskog. I onda se u nekom trenutku pojavljuju teorije da vi kroz te citate svoje, kroz svoje objave šaljete poruke nekome. Bilo je tu nekih motivacionih poruka, da kažem ono samo motivacionih možda, ili pa je to neko protumačio kao nekakve tajne, skrivene poruke usred, da kažem sad, te priče. Tu je već Belivuk, ja mislim, uhapšen i tako dalje, pa su opet sa tim povezali. Zašto ste vi odjednom postali tako, da kažem, aktivni na Nisam slao nikakve šifrovane poruke nikome, prosto ja sam imao svoj taj krug ljudi, najbližih prijatelja, od kojih većina ni nema Instagram, s kojima sam se viđala redovno, prosto što bih bilo kome od svojih bližnjih slala bilo kakve šifrovane poruke. Ali otvoren je profil, ili tako, mogli smo... Da, naravno, da. Šta je u stvari bilo sa tim Instagramom? To je bio neki moj način borbe protiv ovih nepravednih medijskih natpisa. Tu sam ja pokušao na možda jedan dečji način, sad iz ove perspektive mi tako možda malo deluje i deče to. Ali pokušao sam da pokažem da sam ja okej, da se držim i tako dalje. Ali evo sad vam kažem, realno, raspala sam se kao staklo u 1000 komadića. U 1000 komadića. To. Da. Na tim fotografijama ja moram priznam da Nije se to vidjelo. Ali dobro, evo posle, ja vam kažem šta je istina. Razumem. Posle toga, naravno, vi bivate prvo saslušani, pa nešto pušteni i onda u nekom trenutku ste ono uhapšeni, jel tako? Znači, to je, da kažem, u vašem stanu. Opet kreću medijski napisi da je vaš stan jako luksuzan, te neke fontane, te neka čuda. Jo. I nađen je tamo sef sa nekim desetinama hiljada evra i tako dalje. Šta je od svega? Hvala vam što ste mi pružili priliku da to objasnim. Na suđenju ću u nekom trenutku biti pušten snimak pretresa mog stana. Gde će ljudi moći da vide, to je tužilac inače najavio da će biti pušten taj snimak, gde će ljudi moći da vide javno, dakle transparentno, da meni nikakav novac nije nađen i da ja živim u stanu od 62 kvadrata. Ja sam posljednje 3 godine bez posla. I jako me sramota što moram ovo da kažem, i jako me sramota i što osjećam ovo što osjećam, što ću sada vam kažem, a to je da sam ja izdržavano lice poslednje 3 godine. 3 godine sam bez posla. Izdržavaju me moji roditelji i moja najbolja prijateljica. Prvi godinu i po dana nisam mogla zbog operacija, poslednji godinu i po dana nisam mogla zbog ovih medijskih satanizacija. Niko nije želao ni pre CZ-a da me zaposli. Jednostavno, niko nije želao da mi pruži šansu. A ja moram da zaradim nešto. Razumete, moram da obezbedim osnovno egzistencijalno pitanje koje je vrlo loše trenutno, jako mi je teška situacija. I onda možete samo da zamislite moj bol kad čujem te nepravedne izjave ili vidim u medijima nađene pare kod nje, ona ima puno para i tako dalje.
Mislim, ne želim da idem u patetiku uopšte ovde, ne volim patetiku, ja, ali moram znači, da vam kažem sam, kako jeste, stvarno to je mnogo kažem, boli, da. Mnogo boli obzirom da znam, da. Kažem, i sramota me što sam izdržavano lice sa svojih 35 godina. Želim nešto da radim, želim da mi neko pruži šansu, da zaradim sama, razumete? I onda kažu, ona ima pare i nađe njoj pare. Koje pare? To je negde, da kažem, moje i poslednje pitanje, ovaj proces završit će se kako god da se završi. Ajde, ja sad nećemo da kažem da prejudiciramo ishod, dosta smo pričali o tome. Međutim, ili na ovaj ili na onaj način, kad taj proces ostane iza vas, vi ćete i dalje biti mlada žena u, da kažem, napunu snage, stručna za mnoge stvari. Kako vidite svoj život nakon toga? Ja sam sad vas prilično dobro razumeo zbog svega što se pisalo o vama, zbog tog imidža koji vas prati. Vi sigurno imate problem ne samo da se negde zaposlite, nego prosto bilo ko u bilo kom smislu, emotivnom, kakvom god, sigurno ima nekakve predrasude, nekakav problem da uopšte s vama ostvari bilo kakvu komunikaciju. Zato je meni drago da smo večeras čuli dosta toga, da kažem ovako, i slikom i rečju, i to će nešto značiti nekome, ali kako vi vidite svoj život kad se sve ovo završi? Da li uopšte postoji neka šansa, da li vidite da se opet bavite onim što ste na samom početku rekli da vam je strast, da vi hoćete da vas zanima taj policijski, inspektorski posao, da li prosto razmišljate i na koji način razmišljate o budućnosti? Evo ovako, mene se ovo pročistilo. Bol najbolje pročisti čoveka i mislim da čovek najbolje uči kroz bol. Ne znam ko je tačno to rekao, čiji je to citat, ali taj citat možda najviše citiram. Naučila sam da strpljivo i skromno idem korak po korak, dan za dan. Da nemam neka prevelika očekivanja, da nemam neke iluzije o budućnosti, nekoj bajkovitoj budućnosti. Sad ću ja to sve da rešim i ne znam šta. Ne. Trudim se da stojim čvrsto s obe noge realno na zemlji i da idem dan za danom. Prvo da rešim ove nepravde, prvo nanete našem predsedniku. Onda da kroz ovaj sudski proces da izađe istina na videlo za određene pojedince. I da rešim svoje osnovno egzistencijalno pitanje da krenem nešto da radim. Ako me pitate šta bih volela da radim, mislim na stranu to što, kažem opet, ja volim taj inspektorski posao operativca i tako to. Ne mislim da je to realno nakon svega ovoga. Prosto, ako mene neko pita za mišljenje na današnji dan, ono što bih negde volela, pošto sam uvek volela tako od detinjstva da piskaram romane, pripovetke, pesme, mislim, znam da to možda nekome dalo je čudno i nespojivo sa mnom, ali rekao sam one sve nespojive spojivosti. Volela bih da pišem scenarije za serije. Naravno, ako neko proceni da je to što ja napišem kvalitetno. I volela bih kao psiholog da radim... Ono što ja rekao, autobiografija bi u tom smislu bila izvanredna scenarija. Ne mogu o sebi, to ne mogu, to ne mogu. Ali ovako, prosto kreativne priče. Naravno, krimi serije. Eto, to bi mi bila neka želja. Kažem opet, ako neko proceni da je to kvalitetno. A s druge strane, volio bih kao psiholog da pomažem tamo gde je pomoć najpotrebnija, to je po mom mišljenju žrtvama nasilja. Ne samo fizičkog, nego i psihičkog. Možda najviše psihičkog zbog svog ličnog iskustva. Negde. Eto, to su neke moje želje, ali vidjet ćemo prosto šta je realnost. Koliko se osjećate bezbedno? To je takođe, moram da vas pitam, da li... Odlično što ste me to pitali, to me svi pitaju i volio bih da jednom konačno objasnim svoje viđenje na tu temu. Dakle, i to vam je u stvari Vlada Đukanović lepo rekao, ja nemam strah od smrti, ja imam strah od života. Ja se stalno brinem, uopšte ne razmišljam o sebi, stalno se brinem za svoje najbliže, da nemaju neki problem, da li je sve okej, okay, da prosto da sve bude u redu, da nemaju neki problem zbog ovih spletki i spinova, zbog mene. A ima, koliko vaša porodica ispašta zbog svega? Mnogo, propatili su mnogo i eto, živim za to da to ispravim, taj bol koji su pretrpeli zbog mene. I moja porodica i moji prijatelji. Uglavnom, moje neko realno mišljenje o mojoj bezbednosnoj ugroženosti je sledeće. I mislim, opet kažem, idećemo, ali
mislim da je moje viđenje negde najrealnije. Bez obzira na to šta ljudi misle, pričaju i tako dalje, šta me ispituju, ovo što vam sad kažem, mislim da je negde najrealnija procena. Ne mislim da mi je bezbednost ugrožena. Zato što, na stranu to što je bilo u MUP-u, dok sam bila u MUP-u, pa je to možda tad i moglo da pije vodu. Ja sam radila svoj posao, ali neko predstavljao stvari kako ne treba. I okej, tad je, kažem, to možda i moglo da prođe. Ali poslednje 3 godine, ne vidim zašto bi se bilo ko bavio sa mnom na takav način. Može da postoji samo jedan motiv, a tog motiva nema. Zašto, kažem, nema? Zato što ulica zna, kažem ulica, izvinite, opet kolokvijalni izraz, zna najbolje ko im je koga ubio. I neće njima mediji da objasne bolje od toga šta oni znaju ko im je koga ubio. I oni znaju da to nema veze sa mnom. Jer da misle da to ima bilo kakve veze sa mnom, do sad, verujte, ali verujte mi, ubili bi me jedno 359 puta. Evo, verujte. Ja šetam sama. Nemam nikakvo obezbeđenje. Poslednje 3 godine. Kao slobodan, vidimo, sudu dolazite sami. Kao slobodan čovjek u glavi šetam. Ne zato što sam ja ne znam koliko hrabra, nego zato što mi je savest čista. I zato što mislim da se istina zna, bez obzira na to što su razno razni pokušavali da prave neke spletke i spinove. Možda je moje viđenje preterano optimistično, ali svako će se truditi u narednom periodu da sve to razjasni, da to nema nikakve veze sa mnom. A da, i bilo je mnogo dušebrižnika, među njima smo i neke pominjali danas, koji su mi punili glavu upozorenjima takve vrste, ali sam umeđu vremenu shvatila da su to bile manipulacije i samo njima znanih interesa. To je to. Za sam kraj, ja vas moram da neki moj kaže moj mali lični pečat, pošto sam i sam ovaj veliki fan Charlesa Bukovskog. Ovaj, da li postoji neki citat njegov ovaj, kojim biste vi možda, sami ste rekli da biste volili da pišete jednog dana i profesionalno, ali postoji neki njegov citat koji bi možda najbolje opisao ovaj vaš dosadašnji život i sve što vam se dešavalo? Ceo moj dosadašnji život. Pa ovaj, da kažem, koji je zanimljiv i poznat srpskoj javnosti. Znate kako? Ovo što smo pominjali, što vi kažete, moj dosadašnji život, mislim da ne bi moglo da stane u citat Bukovskog, jako volim da ga citiram, ali mislim da bi mogao da stane u citat Dostojevskog. I to je iz romana Idiot, koji je moj omiljeni roman kad je u pitanju Dostojevske iz više razloga. A citat glasi ovako. Ne zaboravimo da su razlozi ljudskih postupaka obično nemerljivo složeniji i raznovrsniji nego naša naknadna objašnjenja o njima. Mislim da to obuhvata sve. Gospođo Hrkalović, još jednom vam veliko hvala što ste pristali da dođete u našu emisiju i ispričate svoju istinu. Da kažem, neke smo teorije razbili ono što se kaže u param parčat, neke otvorili, ali hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, čuli ste, ja se dugo bavim novinarstvom i zaista nisam niti vodio, a moram da kažem, niti gledao dugo zanimljivi intervju. Razmislite o svemu, svašta ste čitali, sada ste iz prve ruke čuli lični stav osobe o kojoj ste čitali, šta ona misli, ima da kaže o tome. Ako mene kao novinara i kao čitaoca i kao građanina pitate posle ove emisije, mislim da će biti dosta stvari kojima bi naše tužilaštvo moralo da se pozabave. Hvala na pažnji, svako dobro.